ko nam čuva decu i da li su najbolji vaspitači baba i deda? Šta vi mislite? Pa, jesu, ali ipak mislim da roditelji treba da vode glavnu reč i da budu oni koji se najviše pitaju o vaspitanju i o čuvanju i svemu tome. Najbolje za decu da borave u vrtiću ili predškolsku ustanovu i dok ne pođu u školu. A bake i deda su dobri vaspitači, koliko su dobri, toliko su i loši. Razmaze decu, ali mislim da ipak znači mnogo ko ima baku i deku, za decu znači mnogo. Pošto se tiče mojih deca, čuvala su baka i deka i smatram da su ih lepo vaspitali. Samo su deca išla predškolski vrtić. To je to. I mislim da su dobri. Pokazatelji koji su, to su ipak moji roditelji koji su mene izveli na put, pa smatram da ću i moji deca. Baba i deda su možda u neku ruku pristrasni i slabi na te mlađe generacije, sa šta znam. Mislim da ipak roditelj najbolje pozna svoje dete. Baba i deda tu mogu da dođu kao podrška kad zatreba i bilo šta, ali smatram da oni ne treba da preuzmu glavnu ulogu u tome, već samo roditelj. Da li je bolje da deca budu sa babom i dedom ili da idu u vrtić? Koje je vaše mišljenje? Pa zavisi od sredina. Koji su iz grada u vrtić, koji su iz sela moraju. To je to. Jel mislite da je dobro da baba i deda čuvaju decu? Pa nije dobro, ali što je tu je. Da vam kažem, jesu. Dobri su vaspitači, ali deca moraju da imaju svoj svet, moraju da budu u svom okruženju, u svom uzrastu, da nešto još nauče, bake su i deka nešto zaboravile, ne znaju baš sve, oni su dobar servis, ali neizbežni su oni, neizbežni, ali mora deca da idu u vrtić. Treba da se malo ipak šire znanje, da malo deca šire vidike, da i roditelji su već prevazišli neke stvari, ali bake i deke. Ali su tu za svaki slučaj, neizbežni su. Ko nam danas vaspitava decu i da li je najbolje možda da bake i deke vaspitavaju decu? Ja sam baka, ali ja ipak mislim da mama i tata. Zbog čega? Pa zato što baka pusti da rade šta hoće, a tata i mama ne. Pa jesu i baka i deka, ali i roditelji. Najbolje mama i tata vaspitaju decu, pa zato što s njima odrastaju. Baka i deka mogu samo da pomažu i malo da ih pokvare. Jesu, najbolji su izbor za bake i deke. Zbog čega to mislite? Pa zato što, eto, pa one su, što kaže, ova je nova generacija, nešto će da naučiti ova nova generacija. Mama i tata. Zbog čega? Pa tako, to su njihova deca. Mi bake i deke možemo samo da pričuvamo i ništa drugo. Jesu. Zbog čega? Pa to je najjeftinije. A i najbolje su. Bez bake i deke nema ništa. Dobar dan, poštovani gledalci. Još jedna emisija posle ručka. Današnja tema jeste ko nam čuva decu. Da li su to roditelji, bake i deke, komšije, ulica, i verujem da ćemo otkriti još neke odgovore u toku emisije. A o svemu tome danas razgovaramo sa našim današnjim gostima. To su Mladen Šarčević, bivši ministar prosvete. Zatim tu je Stefan Kosmajac, pevač, koji ima jednu specifičnu priču koja se jako dobro uklapa u ovu temu i verujem da će značiti, ali o svemu tome ćemo u nastavku. I profesor dr. Saša Stefanov, pedagog, a između ostalog profesor Visoke škole socijalnog rada. I ajde, u stvari, Stefane, možemo odmah da počnemo od vaše priče. Vi ste u toku vašeg odrastanja imali jedan moment kada ste skrenuli sa tog pravog puta, hajde tako da kažemo, i u tome su vam pomogli vaši roditelji. Pa evo, hajde vi sad lepo to da ispričate, kako i na koji način. Tako je, dobar dan pre svega gledalcima TV Happy-a. Jednostavno, detetu ne može da se veruje. To što ja čekam da budem otac i ne znam kako ću to na pravi način da izvedem, ali ja sam jako rano počeo da radim u kafani, gde naravno blizak kontakt sa alkoholom je svakom detetu zanimljiv. Ja sa 16 godina sam dete, naravno. Dete si sa 20, kamoli sa 16. A kontrolu roditelji nisu imali, jer ja odem, radim u kafanu, pa onda prespavam kod sestara i to je, što bi rekli, izgubilo kompas neki. Ako sam čovek, to jest ja sam želeo sam jednostavno da prekinem, nisam imao ja problem sa alkoholom, ali sam želeo da prekinem kako moj otac nikada nije pio,
E tako sam hteo ja da prekinem, da više nikad ja ne okusim alkohol i to je to. I ovaj, i pomogao mi on u priči. Naravno, Viki Miljković je moja mentorka, Taški je njen muž. Ovaj, ali ako osoba koja želi promenu, ako ne želi sam sebi da pomogne, džabe svi oko i roditelji i sve, ako dete neće da pristane da sarađuje sa roditeljom. A ako me razumete. Ali može biti obrnuto. Ipak je značajno, to jest da li je ipak značajno da su roditelji bili tu kada ste odlučili da... Podrška roditelja je najvažnija. Jer kad te neko posačinje da ti guraš glavu napred, koliko god da ti je teško, idemo dalje, tu smo svi uz tebe, to je mnogo dobro, a naravno kad nema ko da te gura i da ti bude podrška, onda tu su male šanse da neko iako želi da ide pravim putem, ode na pravi put. Tako da je podrška roditelja, naravno, roditelj je tu za dete, da ovaj, izvede dete na pravi put i da mu bude podrška kroz ceo život, kad dokle živ. Kao što su moji roditelji, meni podrška i dan danas. A jel bi podelio sa nama primjer, odnosno njihov pristup, na koji način su ti prišli, razgovarali sa tobom, šta su ti možda rekli, a da si ti to osvestio? A meni je otac više puta rekao, sine, ja sam, on je uspešan bio u toj svojoj generaciji pevača, uspešan sam bio, napravio sam veliku kuću, kafanu, otvaraju robne kuće, znači čovjek je radio po Beču i sve, i dosta je toga napravio za sebe, ostalo je za njega. A kaže, nikada nisam pio. E sad da sam pio, ili se kockao, ili se drogirao, nebitno, što je danas u populaciji to se radi, kaže, ne bi imao ništa od toga. Tako da kaže, sine, kocka, alkohol, droga, šta još ima, ne znam više nija šta ima. Trebalo je juče da budete porok. Naš gost. Da, dobar da, bi bio primjer. Tako da on je meni taj... Kroz neko svoje iskustvo je da pokušao kao, da tako... Da. Znači, sine, nemoj da budeš kao što je sad počela populacija da bude, nego budi kao što ti je bio tata. Da. E sad, ja mogu sam da mu kažem, pa tata, to bilo pre 30 godina. Jeste bilo pre 30 godina, a pre 30 godina je bilo mnogo zdravi život i način života ljudi i svega. Ja bih pitao gospodina Šarčevića. Gospodin Kosmajac je rekao da detetu ne može da se veruje. Šta vi mislite? Da li detetu može da se veruje ili ne može? Pa dobro, Kosmajac, tek kad postane otac, onda će tu tvoju tezu videti. Deca odrastaju. Deca nekada, posebno pubertetu, smisle nešto da se izvede iz loše situacije i to se zove mehanizam odbrane. Ako to rade stalno, to je ponašanje koje je rigidno i koje vodi u lošu priču. Onda mu karakter postaje nestabilan i tada je mladi kolega u pravu. Ali zato postoje roditelji, zato postoje vaspitači. Njihova uloga je da konstantno, reč pedagogije znači voditi dete. Voditi ga ka razvoju, voditi ga ka dobrim nekim ciljevima. Ne samo to, nego i iz vaših priloga ankete, jako je važno da se zna da postoji nauka pedagogija, da postoji svjetska praksa, da Srbija nije mimo sveta i da mora da prati savremene trendove. Ja kad sam bio đak, ratno i vi, nije bilo preškolsko obavezno. Ne. To sad postoji. Sad je već Srbija ušla jedan projekat u vreme dok sam ja vodio ministarstvo, koji ima za cilj da deca od 3 godine do preškolskog, znači 6 godina, uvede u obavezan model rada u ustanovi. Makar 4 sata. On je gospodin koji je rekao da to u selu ne mora, nije to čuvanje deca samo. To je rana pismenost, to je rano učenje. Svetske ankete razvijenih zemalja pokazuju da su te zemlje naprednije i da postižu veće ciljeve. Naravno da je to učenje kroz igru. I postoje tu razni modeli. Mi sada, ja vodim sad firmu Službeni glasnik, mi ćemo raditi celu jednu seriju Montessori programa i knjižica koji imaju za cilj da na jedan način kroz igru edukuju, to zna kolega o čemu pričam, ali je jako, jako važno da roditelji shvate i tu je Srbija podigla 50 miliona evra kredit da bi podigla što veći broj ustanova da bi edukovala roditelje, naravno deke bake, za taj obavezni program. Taj program se zove vrlo lepo i popularno godine uzleta i od strane UNICEF-a je ocenjen kao jedno od 3 najbolje u Evropi. I sada naši vaspitači i uopšte ljudi koji rade sa tim malim uzrastom imaju za cilj da decu uvedu kroz ustanovu u taj stepen neke pismenosti, kroz igru i u urbanim centrima to nije problem, to je nedostatak prostora problem, dok u nekim sredinama je potrebno da ljudi shvate da
tih 4 sata dete koje prede u kolektivu je i neko učenje mnogo važnije, socijalizacija i formiranje ličnosti kroz te interakcije koje oni stvaraju, kroz neke sociograme koji su, pojavi se lideri u ovome ili onome, tako da je to jako zdravo i korisno. U moje vreme i vaše postojale su nekakve slikovnice, knjige, da, i čak i stripovi koji su bili za to da razviju kod deteta ono što je dobro, da savlada neke veštine, da prijosno bude bolji čovek. Da li to vi spremate sad kroz taj projekat? Mi smo primetili, recimo ja sad u funkciji direktora javnog preduzeća, znači da je nedostatak domaćih knjiga vezano za mlađe uzraste zaista primetan. I recimo firma koja je najveća nacionalni izdavač Službenih glasnika sada okreće jednu svoju produkciju upravo ka deci. I to radimo naravno zajedno s kolegama iz obrazovnog sistema i sa vaspitačima, sa opštinskim fakultetima, predškolskim ustanovama, ministarstvom i tako dalje. Tu ste u pravu. E, pitao sam za stripove. To je... Pa mi smo odrasli na stripovima. E, to. Bili ste sad na sajmu knjiga, možete vidjeti da čitavi štandovi, postoje ljudi koji dalje to neguju. Ja nekako imam stav da onaj čovek koji nije čitao stripove u mladosti nije kompletan. Da, ja sam imao sve broje Alan Forda, recimo, ali naravno i komandant Marka i sve one druge, ali nije bilo da ceo dan čita strip. I roditelj koji to pomene da moraš da učiš, ne može strip da stoji cijel dan u knjizi. Tako. Tako da je u nekoj dozi, samo ću vam nešto reći, recimo nekada, nije bilo toga da vam kupuju zabavnike i almanak i mikjeve i to, nego mi peške iz Novog Beograda u gradsku biblioteku Zmaj Jovine i tamo čitamo po 2-3 sata, to je bio događaj. A svake nedelje. Sećam se svega. Tako je. A Saša, što vi kažete, ko nam to čuva decu i koji je najbolji način da ih sačuvamo? Pa kad uopšte govorimo o vaspitanju, ja bih rekao da je vaspitanje staro koliko i civilizacija i nekako vaspitanje uvek u centralnom mestu. Znamo da kroz istoriju sinove su vaspitali očevi kroz lov i ribolov, dok su žensku decu vaspitavale majke. I ono, nadovezao bi se što ste rekli, da li deca lažu. Ja uvek moje studente učim da deca nikada ne lažu. I objasnim kroz jedan lak primer, deca iz jednog događaja izlače jedan istinit trenutak i pravdaju se na njega. Tako da, recimo, kada devojčica uleti u teren gde dečaci igraju fudbal i ta lopta je udari, ona dođe kod učiteljice i kaže, jao, Stefan me udario, šutnuo me, ona bira trenutak da je izašla na teren, a nije gledala okolnosti i ona je izvukla istinitu situaciju, to je da je nju drug udario, ali izvukla iz konteksta. Tako da sa decom definitivno treba pričati i sam proces vaspitanja je takav da se kroz njega i razvija ličnost. Prvo mesto gde deca stiču neko vaspitanje je upravo porodica i deca prvi put imaju kontakt tako sa njihovim roditeljima i bakama i dekama, što uopšte nije loše, ali posle toga ulaze u taj vaspitno-obrazovni sistem, prvo predškolsko pa osnovno školo, gde oni stiču druga, znači, znanja vaspitno-obrazovno i obrazovno-vaspitna, koja se onako u zavisnosti od njihovih kognitivnih mogućnosti koje se razvijaju u tom periodu najintenzivnije od 7. do 15. godine kada se razvijaju različite kognitivne funkcije, analiza i sinteza, period formalnih operacija, apstraktno mišljenje. Tako da svakako segment kako u porodičnom vaspitanju, kroz bake i deke, mame i tate, jeste jako bitan, gde deca roditelje stavljaju kao neke favorite, neke osobe kojima se dive. Ali čim napuste to okruženje porodice i ulaze u drugi segment, da li je to predškolska ustanova ili škola, oni stvaraju neke druge idole. I onda znamo ono kad učitelj pokaže nešto detetu u školi i dođe kod mame i tate da mu nešto objasni, on kaže, ali meni je učitelj to objasnio na drugi način. Već dete stvara neke druge ideale i drugačije. Da li je imitacija prvobitni oblik učenja? Tako je. To važi i za decu. To znači deca će prvo što će da nauče, naučit će nešto od onih s kojima provode vreme. To su ti vaspitači, to su pre svega roditelji. I ja recimo mislim da su roditelji broj 1, pa 10 slobodnih mesta su bake i deke, pa tek onda ostali. Šta vi kažete? Ja ću samo da se složim s vama. To volim. A šta ćemo sa bakama i dekama koji... Ja sam deka koji ima unuka i unuku i obožavam svaki dan i trenutak koji mogu da provedem s njima.
Sticam komosti se ja celo veka pedagog preču 40 godina i nisam baš popustljiv i onaj koji će lako da im neke stvari odobrava, ako ne roditelji, tu roditelji mora se poštaje kao prvo pozvani, ali je današnji tempo života takav da svaka pomoć koja dođe u tom smislu je dobrodošla. Ja sad prekidam sve i najavit ću jedan prilog koji neće biti baš veselo, to je izjava Ninele Radičević, to je majka jedne od ubijenih devojčica u Ribnikaru. Mislim da je ovo sad pre svega za vas, Šarčeviću. Šta vi mislite o ovome? Ovo je naravno jedan roditelj koji je preživao tešku traumu i tragediju. Tome teško ponirati. Ali imajte u vidu još druge činjenice. Beograd leži na silnim grobljima. Na svom veku postojanja hiljadama godina svako parče Beograda su groblja. Studentski trg je groblje ispod. Tašmajdan je groblje ispod. Kako se Beograd širio od zemlje, Venac je groblje. Od Rimljana ovamo, znači, Košutnjak je groblje. Mi smo ginuli ko snoplje, imali mnogo razloga. Znači, po tom nekom principu da ta mesta apsolutno izuzmemo, doćemo do toga da je to skoro nemoguće. Ja sam prvi dan izjavio da je potrebno da jedan deo škole se oslobodi funkcija nastave svega toga i da postane spomen soba i da podseća na sve one nevolje, kao što i bombardovanje Beograda treba jedna zgrada i to su radile druge države posle Drugog svjetskog rata da se ne obnavlja, da bude spomenik toga šta se desilo. Apsolutno delim znači saučešće sa gospođom i ostalim roditeljima, ali mislim da nije rešenje se potpuno ceo taj kvart znači sad izuzme iz te obaveze, jer jedan deo škole zaista treba posvetiti to spomen području Ribnikara i deci i njihovim roditeljima i budućim generacijama. Drugi deo škole ima drugi izlaz i drugu ulicu i jako je teško sada celu školu... Moja čerka je što u to školu. Da, da, pa dobro, ja sam školski čovjek od kada znam sebe, 79. godine i znam odlično i Ribnikar i svi faza, tako da je to jedan slučaj koji se desio, znači, bez presedana. Vi ste imali i u Norveškoj slučaj sa Brevikom, da je mnogo više ljudi pobijeno, pa je, što kaže, život nastavio dalje. Znači, sad je vrlo rovito i teško o tome suditi, ali nisam mišljen da bude 100% isključena ta priča. Mislim da je delimična priča u pravu, pa i gospođin komentar. A sada se tu postavlja i jedno novo pitanje, a to je zapravo glavno pitanje, ko nam to čuva decu u tom aspektu? Jer svaki roditelj, mislim, odvojka da je važilo da smo koliko toliko u školi sigurni. A mi sada imamo jednu potpuno novu sliku. Vi pitate nešto što nam treba jedno 10 emisija. Minimum. I to je tačno, ali... Jer vidite, ta priča ovog ekscesa se desila sada, niko ne pamti stotinama godina unazad, vratno stotinama godina unapred. Znači, to ne može da se predvidi. Prosto nijedan, ni ministar, ni direktor, niko nije mogao to da predvidi. Kao i kod kriminala, kod loših situacija država ili društvo, mora da pravi sistem koji će da što više smanji mogućih loših situacija da prevenira. E sad, možemo to nekako? A može, mi smo počeli. A mi kao država toliko novca da uradimo ono što recimo mogu skandinavske zemlje. Mi smo započeli projekat recimo jednosmenski rad. Mladi kolega dobro zna da je sasvim drugačije kad dete dotrči do škole i vrati se, ili kad ostane do 5 sati pod ne prisilom, nego pod dobrim okolnostima. Roditelj je na poslu, siguran je, dete je ručalo i učilo. Kao na zapad. Pa kao u boljim i bogatim sredinama. Ja imam privatne ustanove, tako radim 20 godina. I tu nemate rizike da su sada ljuti, besni, imaju loši ide. Drugo, znate što je jako važno? Mislim da je to meni najvažnije. Da stvorite taj pedagoški ideal, da je ta veza između vaspitača, profesora i deteta i roditelja nešto što je znači odlična harmonija. Kad to postignete, to je prava ustanova. Svi deli iste vrednosti. S tim što se sa vama počinje od kuće. Ali za ovaj slučaj imate oca koji je vrhunski lekar, koji se hvali kako ga je naučio da puca bolje od legije. Ja iza te rečenice ne znam šta da kažem. Da, to sam htio pitan gospodina Stefanovića. Stepanović. Tako. Pa po Vojvodini. E, ali možda pre toga da vidimo ko je danas sa nama. Dobar dan. Tako lepo prezime. Dobar dan, ko je danas sa nama? Dobar dan, ja sam u programu. Jeste, slobodno recite. Zovem iz Sremskih Karlovaca. Slušamo vas. Postavlja se pitanje da li deca slušaju deke, bake ili majku, oca ili šta znam. Ja ću vam sad reći jednu stvar. Oni ne slušaju nikoga. Oni slušaju samo mobilne telefone i ono što je u telefonu. Inače, baki i deke slušaju kad malo daju koji neki dinar. Ako slušaju, dobit će 20 evra. Ako urada neko dobro delo, dobit će 100 evra i tako. Onda ih slušaju.
Halo? Halo? Čujemo vas, sve vreme vas dok čujemo. Dok traju ti 100 evra, oni slušaju i posle toga oni ne slušaju nikog. Oni opet su u svom svetu i ovaj, ja sam poučen svojim iskustvom i ne bih želao to nikom da se desi što se meni desilo. Pa hvala ovo što ste podelili to sa nama, iako nije baš lep primjer, ali da, definitivno je nešto što je danas jako, jako popularno. Što sam se obratio, Gosan Stepanović ovdje piše pogrešno odbire. Ajde malo recite nešto na ovu temu, pa ću poslije da vas pitam. Da, kakva je situacija, kakva je pažnja dece? Da li zaista pa, su toliko neposlušni? Pogotovo kada govorimo o ovoj Z generaciji od 2000-te pa nadalje, oni se rađaju u ovoj HD rezoluciji. Njima je sve usmereno na onaj sadržaj digitalni koji se dešava. Nažalost, digitalni sadržaj ima dosta svojih prednosti koje trebamo da iskoristimo kao benefite, a isto tako ima i dosta sadržaja koje roditelje žele da prikriju deci, a deca dolaze sami do njih. I iz tog razloga imamo i te neke challenge kako bi se oni dokazali, prikazali u nekim fascinantnim situacijama kako bi drugog fascinirali i dolazimo do nekih situacija koje su ne baš tako pogodne za gledanje, snimanje drugih učenika u školama, onda challenge sa nekim neverovatnim situacijama koje rade da bi ugrozili svoj život, da bi dobili puno više lajkova. Znači, tu smo malo sad zamenili te neke teze, ali ja bih se vratio na drugi aspekt. Ja kada radim, recimo, stručno usavršavanje sa učiteljima, ja kažem da je škola, ali tako, obrazovna vaspitna ustanova. I onda im pitam, dobro, znamo kako škola, šta radi škola, obrazuje decu. I onda kad ih pitam na koji način škola vaspitno deluje na decu, retko koji nastavnik ili učitelj ima da mi da odgovor. Nekako ne znaju, pa kaže oni to uče od kuće donose. Da, ali škola je obrazovno vaspitna ustanova, znači imamo i onaj vaspitni efekat koji deluje. Da kažem, pa šta mislite, na koji način škola deluje vaspitno, oni ćute. A upravo škola deluje vaspitno onog momenta kada dete ono što je naučilo u školi zna da primeni praktično u životu. E, to je taj vaspitni efekat koji škola ima i sama funkcija škole jeste praktično da nauči dete kako da pravilno uči i snalazi se u savremenom svijetu. A šta mislite zašto izostaje taj moment, odnosno taj odgovor od strane? Pa zato što se nekako to prepisuje porodici, da je dete u porodici oblikovano i da škola ne može baš tako da ga oblikuje, što apsolutno nije tačno. Škola kroz svoje nastavne sadržaje i tekako oblikuje dete. I znate, ono, kao što kolektiv deluje na pojedinca, tako i pojedinac deluje na kolektiv i tu se dešavaju različiti neki vaspitni aspekti koji su jako važni. I ono kada roditelji pitaju, pa da li moje dete je malo da ide na rekreativnu nastavu ili nastavu prirode, šta ono zna? E pa upravo tada se razvija i moralno vaspitanje i radno vaspitanje, da se ono uči u kolektivu da poštuje druga, da sasluša druga, da vodi računa o svojim stvarima, da zna osnovnu higijenu, kad šta treba da radi, da ne upada drugom u reč. To je nešto sve što se uči u školi i u kolektivu i što potpada pod taj neki vaspitni efekt. Kao što ću ja sad vama da upadnem u reč. Ja negdje pročitak da je ljubav roditeljska najvažnija za vaspitanje dece i za razvoj tog deteta, od deteta do dobrog čoveka, kvalitetnog i srećnog u krajnjoj liniji, što nam je svima cilj. I mnogo postoji problema kod pokazivanja te ljubavi. Svi roditelji vole svoju decu, ali postoje roditelji koji to ne pokazuju. To što sam ja pročitao, to kaže da tu piše da nikad nije dovoljno pokazivati detetu ljubav, da ga treba udaviti pokazivanjem te ljubavi, da će on odrasti u dobrog čoveka, samopouzdanog, svesnog sebe i okoline. Šta vi kažete na to? Da, pa apsolutno, mislim, samo porodično vaspitanje je satkano od te neke ljubavi. Znači, da treba da se osjeća i srdačnost i da je dete poželjno kako u porodici, tako i u nekoj drugoj sredini kada izađe iz te porodice, i dobro je da se o osjećanjima priča. Nekako smo stalno, imamo to neko tradicionalno razmišljanje, pogotovo kod dečaka, što ti
plačeš tako, šta, što si stalno njanjav, a mislim da je jako bitno da iskažemo svoje emocije i svoje osjećanja, a ne da ih taložimo u sebi i sakupljamo, jer na taj način stvaramo neki psihosomatski problem, pa recimo kod dece se onda razvije, dođe do mucanja, nepravilnog razvoja govora i eto već imamo neki problem. To su sve tikovi. Da li se mi slažemo ovdje da je ljubav najvažnija za razvoj deteta? Apsolutno, to je nešto od čega se počinje. To, nadam se da ste gledalci to ste čuli. Prema tome, nemojte da štedite pokazivanje ljubavi prema vašoj deci. Što više pokazujete tu ljubav, djeca će biti sigurnija i jednog dana srećnija. Toliko od mene, izvolite. A Stefane, pa evo baš sad dobar je primjer i treba osvestiti. Kakva je tvoja situacija? Da li si morao ti svoje emocije tokom odrastanja da suzbijaš? Ili, mislim, s obzirom na to da si muškarac, zaista svi negde znamo da se muškarcima zameraju i suze i bilo kakva nežnija emocija. Kakva je kod tebe situacija? Pa dobro, ja sam malo, meni je otac dosta, to su sukob generacija. Moj otac je mene dobio sa 59 godina. I onda on je gledao kako je to njegov gleda. To je na vreme, na vreme. Opušteno, na vreme. On je to gledao kako je njegov deda njega, pošto nema oca i majku, ostaje bez njih iako rano. Nije znao on to, mislim, nije znao, ne mogu da njemu zameram, jer on drugačije nije znao. Ali, na primjer, ja ako počnem da plačem, tišina. Znači, bilo je ti. Sad, ti ne možeš da plačeš, a znači, ako nastaviš da plačeš, možeš dobiješ batine ili kaznu ili nešto. E, tu je problem, znači, ja mislim da je tu problem. Što ste rekli vi, ko dete počne da plače, palo je, udarilo se. Pa normalno će plače. Sad, trebaš da ga biješ zato što je palo i udarilo se. Pa ne trebaš, palo, udarilo se, ako ono samo ne vidi, da treba sljedeći put da pazi, da se ne saplete, da padne. Ne možeš ti da mu objasniš što druga tu kažnjavaš, ne znam šta. Jasno, i pre nego što se vratimo na uključenje, reci mi samo kako si ti vremenom sada, kada si već stariji, da li si vremenom sam osvestio taj odnos sa emocijama ili možda i dalje vučeš neke probleme? Pa svako od nas, mislim da iz nekih perioda davnih vuče nešku emociju, nešto što verovatno nije ispoljio ili ne znam šta. Ali, kako da kažem, ja sam dobro, ali verovatno da ima nešto što bi, kad bi me posjetio neko nešto, možda bi zaplakao čak ili tako nešto. Jasno, pa to je ovo što kažu da i psiholozi i pedagozi da ostavlja uticaj. Ko je danas sa nama? Halo. Halo, dobar dan. Ljiljana na telefonu. Ja sam baka šestoro unučića. Imam svojih troje dece. Mislim da bi mogla nešto na tu temu da kažem. Po meni je ovo antiautoritarno vaspitanje dece koje je nastalo u posljednjih 10 godina katastrofa za društvo. Deca više ne znaju koga treba da poštuju, koga ne. Ne znaju ni od koga da nauče šta treba da rade i kako treba da rade. Broj 1. Broj 2. Deca su danas preopterećena. Moji unučići idu od 8 sati u školu. Dođu kući u 2 sata, pa ako stigne da jede, ako ne stigne, onda ima drugu obavezu. Trči na fudbal, trči na balet, trči na majka isto tako juri, koga će pre i gde da odveze, kako da ih sutradan idu na engleski, preko sutra idu na dopunsku, nakon sutra idu opet na neki, šta ja znam, balet. Deca su od ujutru do uveče pod kontrolom i pod zahtevom. Deca nemaju vremena da se razvijaju svoju maštu, da razvijaju. Ja kad sam bila deca, mi smo se igrali od ujutru do uveče. Nismo išli ni u pretkušku, školsku, ali mi smo se igrali na ulici, mi smo se igrali ono što smo hteli. Nije bilo ni mame, ni tate, ni učiteljice, ni vaspitačice koje rekla ovako moraš. Pa smo učili iz iskustva. Mogu da vam kažem iz mog iskustva. Ljudi koji su se sa mnom odrasli i ostarili sada, svi su na pravom putu. Deca naša, isto tako, svi su na pravom putu. Moje su svi troje dece fakultetski obrazovani. Nisam ih vaspitavala antiautoritarno.
učila sam ih da da znaju ko je baba, ko je deda, ko je komšija, kome treba da se javi, od koga treba da se sklanjaju. Mislim da se to sve danas zaboravlja. Deci se ne priča ništa više. Deci se samo kaže ideš na tenis, ideš na fudbal, požuri moraš u školu. Nema razgovora. Uveče kad dođu kuće, oni su umorni, moraju da pišu domaći zadatak i sa tim se završilo vaspitanje deteta. Gospođo, hvala. Razumeli smo, da. Sve smo čuli i ja bih sad, gospodin Šarčević, ovo je pre svega, vi imate nov projekat kako će izgledati škola u Srbiji, škola budućnosti, koja već postoji u zapadnoj Evropi. Da, ima pojedinih primjera. Gospođa je upravila, samo jedan detalj je važan. U vreme kad je ona išla u školu, ili ja ili vi, mnogo manje znanja je bilo u svetu. A svima to pričam, dan traje isto 24 sata. Znači, ako se dogovorimo sa svevišnjim da poveća trajanje dana, možda i stignemo. A da li je korisno da deca idu na sport ili na umetnost? Pa, apsolutno. E, ali, sad je cela... Šta više, ja bih rekao da je obavezno. Procesi reforme obrazovanja moraju da traju minimum 3 ciklusa po 4 godine. To nisam ja izmislio, to je svetska praksa. Zemlje na Balkanu uglavnom se zalete, pa se stane, pa se napravi pauza, pa se možda nastavi, možda ne nastavi. Tu nema kontinuiteta. A kontinuitet podrazumeva, recimo u moje vreme, mi smo u prvoj fazi iskoristili evropske pare i uradili prvu fazu reforme, a to je da nastavnici budu obučeni da shvate šta su bitne, šta su međupredmetne i sve druge kompetencije i šta su ishodi učenja. I to je obučeno 98.000 ljudi. Druga faza je bila započeta pre 3 godine stala, a to su novi obrazovni standardi, odnosno to je rasterećivanje gradiva onih suvišnih stvari koje ne uče i to je ono što svi ćemo se složiti da ima mnogo čega, jer se u svetu u najkvalitetnijim obrazovnim sistemima osvežavaju nastavni plan i program na 2 godine. Ne da se drastične promene, ali se osvežavaju. Moje ustanove rade već 20 godina po najboljem međunarodnom modelu međunarodne mature i tamo se to sve tako radi. Ja sam dobar deo tih iskustava pokušao da prenesem na veliki sistem i za to treba mnogo vremena, dosta velik tim i malo više para nego što prosveta dobija. I zadovoljni nastavnici, oni u godinama nisu zadovoljni, selekcija nije prava, da se ne lažemo. Sad je apsolutna nestašica svih mogućih kadrova za prosvetu i tu moraju se čak menjaju zakoni zbog toga. Jer nemate master informatičara koji je predviđen da radi to. Znate, šta je poenta priče? Šta su mi shvatili i započeli taj proces? Nije to sad samo projekat u Fioci, a to je jednosmenski obogaćeni pedagoški rad. Ajde, samo malo ispričajte to kako izgleda. Mi smo shvatili da negde u budžetu imate pare predviđene za celu godinu 12 meseci. Ali zbog nataliteta, do 1. septembra je jedna matematika, od 1. septembra smanji se broj dece odeljenja nastavnika, tu se javi nekakva lažna ušteda. Ta lažna ušteda se troši za prostore koje ostaju tehnološki viškovi jer ostaju bez odeljenja. Sad imate situaciju da plaćate ljude da ne rade, a recimo deca dođu u školu, odu kući u pola 1:1, roditelj na poslu. I tu je ova gospođa u pravu. Znači, to radi Nemačka 10 godina. Srbija je započela. I mi smo za 2 godine od 1750 ustanova već 405 uveli u taj sistem. Potrebno je da infrastruktura, recimo sada Ministarstvo za infrastruktura na njih kancelarija koje vodi gospodin Marko Blagojević, je to pratila. Mi kad smo bili đaci, od njih su bila po 35 đaka. Sad je to 20, 20, 20, 3. I vi recimo s polja u zgradi imate unutar dovoljno prostora s pomeranjem zidova i sa malim adaptacijama dolazite do toga da možete svu decu prevesti u jednu smenu. Kada dete završi sve one redovne obaveze, rasterećene, onda imate da on u školi može da se organizuje ručak, uradi domaći zadatak, uradi domaći, to je samo manji deo posla. Da uči strane jezike, da se informatički diže. Da, ovo što kaže kolega, vaspitna funkcija škole dođe tek tada do izražaja. Mi smo forsirali učeničke zadruge, gde je radno vaspitanje očigledno najbolji mogući primer i u tim uslovima se stvara jedna izuzetno dobra atmosfera između tog istog nastavnika koji mu tad nije obavezan i ne juri ga za ocenu, nego s njim radi sve ove stvari sa voljom. Razumete? Ja sam čak u svojoj karijeri radio i na fakultetu, ali sam radio kao vaspitač u domu učenika. I svakom pedagogu bi preporučio par meseci ili godinu dana tog iskustva. Vi ste mu tamo i drug, i tata, i mama, i sve po redu, vi s njim dišete, znate kad će da odgovara, znači bal, imate onaj ideal dete 24 sata, starogrčki. Tako da taj projekat mora da se nastavi i da se dođe do tog punog kapaciteta, vi ćete imati u prevenciji nasilja odličan alat. U vaspitnim funkcijama škole, vaspitača, nastavnika, roditelja takođe. Isto jedan projekat je započet i on je negde stao na pola, to su opštinski saveti roditelja. Jer zaboravljamo da u ovoj
ulozi vaspitanja su nastavnici, deca i roditelji. Jedan trougao koji mora da bude ravnopravno. Magični trougao. Tako je. A koliko oni danas funkcionišu? Pa ovo što je urađeno funkcioniše odlično. Ja bih volio jedan dan da vam dam kontakte, da neko ode napravi reportaže sa školama po vašem izboru, da vidite šta kažu roditelja, šta kažu deca, šta nastavnici za te nove ambijente i situacije gde se ovo sve bitno menja. Ja konkretno znam, recimo, za francusku školu, oni u Beogradu, francuska škola, da, upravo tako funkcionišu. Da. A dobro, celodnevna sve nastav. Međunarodne škole tako rade, da. To je pedagoški mnogo prihvatljivije, imate više vremena za decu, tako radi američka, nemačka, ja tako radi ja moje ustanove. Ja bih da vas pohvalim za tu ideju, da. Ajde da je što pre implementiramo. Ta ideja je realizovana 18. i 19. godine do sada u 405 ustanova, od 1751. Ja i trebalo je nastaviti taj projekat godišnje po 200-250 škola. Problem je bio, samo da vas ne mučim dugo, samo u Novom Sadu, u Novom Pazaru i delovima Beograda, jer to su velike konglomeracije i veliko doseljavanje, ili pak tamo u Pazaru veliki natalitet. Tu je potrebno da država izgradi nove kapacitete, ostalo se da uštediti kroz prostor. I samo nešto ću vam reći. 70. godina, sam taj podatak istražio namerno, kad je bila ekspanzija gradnje škola, većina škola su i 70. godina, po naseljima i tako dalje. Tada se u Srbiji godišnje zidalo do 70 škola. Jedne godine 70 škola, pa nama ne treba za ceo ciklus od 10 godina da toliko škola podignemo. Ono što ja vidim kao najveći problem, a nadam se da će država s tim da se izbori, to su plate nastavnog osoblja koje su stvarno gotovo ponižavajuće. Evo, kolega je mlad, ali ja da kažem nešto da me niko ne shvati pogrešno. Nominalno nikad plate nisu bile veće nego sad. Najveće plate su bile, ja pamtim period SIZ-ova, 450 maraka. Ako je ekvivalent evro, oni su sad mnogo veći. Ali prosvetu nije tištio samo ta činjenica. Mi živimo u državi koja nije ekonomski džin još uvek, možda jednog dana. Ali ako od prosvete koje visoko obrazovani ljudi rade, drugi slični imaju malo više, a prosto uvek malo manje od njih, to je ono što njih stalno tišti i to je ta, znam, razgovarao se milion puta sa kolegama u raznim prilikama jeste, oko toga. Vi ste potpuno u pravu. I mi smo napravili zakon 18. godine koji se još ne primenjuje, koji bi mnogo što šta promenio, to je zakon o platnim razredima. Ali problem je tu što kad je ova oblast u pitanju, što nastavnici i profesori imaju male plate, onda daju dopunske časove za honorar tim istim učenicima koje ih uče. Shvatit ćemo. Samo tom činjenicom smanjuju dozu poštovanja koje ti učenici bi trebalo da imaju. Rećam nešto, ja sam staru strategiju za obrazovanje satisio za izvršenjem od 26%. Stigli smo da dignemo 98 i da dođemo do novih evropskih para koje nam je pomogli da idemo dalje. I sad su projektovane još neke dodatne pare koje su jako bitne za budžet prosvete. Ono što je jako, jako važno, znači mora da se poveća izdvajanje, to se priča od kad je Gavran pocrneo. U Srbiji je 3,5%. Znači mi moramo da dođemo do magičnih 5% izdvajanja za prosvetu. I ja sam radeći strategiju obrazovanja do 30. godine stavio komparativne primere iz preko 30 zemalja iz 8 regija sveta, da ne kažemo samo Evropa. Imao sam i daleki istok. Imao sam Vijetnam. Jedan Vijetnam izdvaja 5,7%. Ali 6 je na PISA testiranju. I nisi tako. Znači, ne možete da dobijete bolje obrazovanje bez više ulaganja i zadovoljnih ljudi. Prevedene su na srpski jezik finske lekcije, zemlja koja je uzorna u obrazovanju i tako dalje, dostupna je. Oni su 8 godina u Skupštini razgovarali samo o tome i da se to zaštiti, upakuje i ne dira da to ima kontinuitet koga došla na vlast. I to su uradili. Tako je. I da, to su najbolji. I ne možete da budete prvak Evrope u fudbalu ako vam tim neko što najmanje milijarda. Naravno, to je to. Ali ja bih sad hteo nešto ispričam, pa ćemo se vratiti na temu. Vezano za časove, broj učenika, broj nastavnika. Moja čerka kada je išla u školu, svojevremeno, ima tome dosta godina, malo pa me zvala da idem da je opravdam ocene. I ja sam to radio i razni starešina me ništa nije pitao. I onda sam njega pitao. Kako vi tako lako dajete ta opravdanja, opravdavate ocene? On je meni rekao ovako. Dragi gospodine, mi imamo 35 mesta, a imamo 40 učenika. Kad bi svi došli na čas, njih 5 ne bi imalo gde da sednu. To je bilo dosta davno. Davno to bilo. Da, ali to sam baš zapamtio. Da. Bilo mi čudno. Sve nešto da dam, ali izvinjam se kolegama mladim, samo da uporedim ovo što vi pričate. Jel možete samo zapamtite gde smo stali? Mogu, kako da samo na kratko pogledamo jedan prilog. Da. Na koji to način možda možemo da poboljšamo sam pristup u vaspitanju i čuvanju dece? Da, evo ovde se potvrđuje i ono, Stefane, što si pomenuo da možda ta emocija, da bi i danas
zaplakao za nešto što te asocira iz tih mlađih dana, što nije pređeno. Mladene, šta ste hteli da... Pa ništa specijalno, sad je danas slično tome ili drugačija briga. Retko se deca izbacuju iz škole, to danas ne postoji, kao to je nedostupno. Ali šta je problem? Kad bi samo koristili ono što zakon kaže, pravilnik o neopravdanim časovima, znači izbacili bi pola srednjoškolaca. Tu profesori svesno žmure i roditelji svesno saučesnici. I šta je još jedan problem našeg obrazovanja, ja radim to preko 40 godina. To je to što mi smo ulepšali život sebi lepim ocenama. Roditelje ne interesuje njegov razvoj, jednu grupu odmah se ogradim. Imate jednu grupu dece koje ozbiljno uče, rade, roditelji posvećeni, to je sve najboljem redu. Imate onu jednu grupu koja ne voli da uči, da su roditelji tamo gde ne treba se baviti svojim poslom i oni su nekako otpisani od sistema. Imate jednu srednju kategoriju koja nije mala, koja želi da podrži dete na lažan način, da ima što bolji uspeh, mu trebaju bodovi za što bolje dalje školovanje, ali ako to može na molbu, šemu, kuknjavu, pretnju školama, i tad nastaju ove ekscesije o kojima govorimo. I to ulepšavanje života je dovelo do toga da imate isključivo odlične, gomilu vukovaca, tu i tamo vrlo dobrih, dobar, ako neki slučajno zaleti na nivu škole, dovoljnih ponavljača i popravnih nema. I to ne da je ulepša život, to je potpuno nerealno. Jer onda imate šta dalje. Gomilu privatnih fakulteta, neću sve da ocrnim, ali jedan deo radi samo zato da bi došao do diplome. Ali mi smo radili sistem da se kvalitet prepozna kroz indikatore i da vi imate kroz državnu maturu kao eksternu ocenu. Može li date što hoćete, ali ako vaša procena onoga što, recimo, kolega treba na kraju, on tri ocene omane za to i vama pada platni razred. A sa njegovim tadašnjim realnim uspehom, on ne može se upiše na ozbiljne fakultete. I onda cela priča dolazi u ravan. A analog tome je jedno 5000 inspektora gde sede svaki dan po dvojice ispred svake ustanove. Jer to je otišlo već predaleko. A Saša, volio bih da prokomentarišete, evo čuli smo da zaista ukoliko nešto ne uradimo baš kako treba u toku tog čuvanja i vaspitanja, da možemo deci da ostavimo neke traume. Koji su to načini i primjeri gde grešimo? Pa primjeri gde grešimo, to su prevelike ambicije roditelja, znači i neostvarene uloge njihove koje prebacuju na svoju decu. Deca za mnoge stvari nisu talentovana i roditelji insistiraju da ispune te neke svoje želje. I tako deca advokata postaju po PS-u advokati, deca lekara lekari, a ne insistira se na njihovim potencijalima. Ja uvek kažem, potencijal će ostati samo potencijal ako se na njemu ne radi. Ako roditelj prepozna koji su potencijali tog deteta i na tome radi, to je nešto fantastično. Isto tako i ona deca koja nemaju potencijala, ali rade na tome, dovoljno su tome posvećena. Oni i tekako mogu postići uspeh, ali je bitno da se osluškuje i samo dete. Ono što je kolega govorio, u pojedinim predmetima u razvoju nauke neka znanja se udvostručuju recimo na 5 godina, u nekim oblastima i brže. I sad u samom sistemu potrebno je raditi selekciju tih znanja, dosta toga što je zastarelo izbacivati, jer nije više moguće znanje svega. Nego šta je jako bitno? Naučiti decu, ono što sam rekao na samom početku, kako da uče, kako neku informaciju koja im je potrebna da znaju gde mogu da potraže, da znaju da je to proverena informacija i sa tim informacijama da barata. Valjda i kako da razmišljaju, to je... Tako je, na taj način ih onda i učimo i kako da razmišljaju i koju adekvatnu pomoć da potraže za problem na koji su naišli. A šta mislite, koliko roditelji u ovom savremenom društvu i poslovima i svim obavezama koje su negde nametnute, koliko su sposobni i željni da isprate to dete i da prepoznaju koji je njegov talent, da li ima problem, između ostalog da nađu pravi pristup, kako da mu priđu? Pa to je i problem što roditelji u savremenom svetu prepisuju neke funkcije. Ne prilaze detetu kao talentovanom i nadaranom detetu za neku oblast, nego ga forsiraju na neke stvari. To je ona gospođa što se uključila pa je rekla, pa dete ima ovu aktivnost, pa posle podne ovu aktivnost. Veća bi produktivnost bila ako bi se usmerilo na jedno, recimo, ili na muziku, da vidimo da li dete ima te sklonosti ka nekim umetničkim predmetima, da li je više ka prirodnim predmetima, da li je to matematika, fizika, pa se tu treba nekako akcenat dati. I ono što je najvažnije, ako je niži uzrast, akcenat je svakodnevno na razvoju fizičkom. Znači da se deca stalno kreću, da čak fizičko vaspitanje je poželjno, da ima svakog dana. Ja znam moje studente
učim rako kada vidite, kada ste u odeljenju, vidite decu koje pričate nešto i primetite da je njima pažnja odlutala. Prekinite tu aktivnost, kažite, ajde sad ustanite svi pored klupe, idemo jedan Ivin Vozić. Napravite Ivin Vozić, vratite se i vratite im pažnju na taj način. Znači, trebamo pratiti dete, njegove potrebe i u odnosu na to se prilagođavati. Jasno, evo mi sad imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Da li se čujemo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je danas sa nama? Ovde je jedna penzionerka koja je radila 35 godina sa najmlađim uzrastom. Znači, ceo svoj život sam provela uz decu i zahvalna sam Bogu što sam imala to zanimanje. Što mi je dao priliku da tek posle tih 35 godina ja shvatam koliko je moj posao bio lep, ali strašno, strašno odgovoran. Deci ne treba govoriti mnogo, jer postoji verbalni i neverbalni govor. Neverbalni govor mnogo više govori i deci, koji oni mnogo bolje razumeju, nego što ćete im vi nešto rečima objasniti. Znači, treba im pokazivati da ih volite, da raširite ruke kad vidite to svoje dete, da mu se osmehnete, da ga poljubite, da ga pitate si se umorio, ako je đak, ako je dete jaslenog uzrasta, da ga uzmete u ruke. Isto to važi i za vaspitače kada im deca dođu u grupu. Znači, deci treba pokazivati ljubav. A također, i pre neki dan ste imali emisiju na temu ljubavi i partnerskih odnosa, isto se to odnosi na ceo život. Znači, u životu treba samo pokazivati ljubav i svi će to shvatiti. Ne treba mnogo reći pričati. U školi neka se uči gradivo, ali bih ministru bivšem poručila da ne upoređuje zapad sa istokom. To su dve različite strane sveta. Naše duhovno biće je različito od tog zapadnog bića. Različito, drastično. Možemo da se obrazujemo i da možda neke naučne delove ili delove iz nauke primenimo. Ali ono što je najvažnije, dušu treba sačuvati onakva kakva je naša i da budemo naši, a ne da kopiramo zapad i njihove stavove u životu. Jel se vidi kako je na zapadu, a mislim da se ipak vidi kako je i kod nas. Ja vas jako lepo pozdravljam i želim vam svaki uspjeh u životu. Hvala vam na ovom vašem mišljenju. Mi se potpuno slažemo. Vi vjerovatno nas niste gledali od početka kad sam ja u kameru rekao da je deci pre svega neophodna ogromna količina ljubavi. E sad, gospodin Kosmajac, kako su vaši roditelji vama prišli i pomogli vam u toj celoj gužbi u kojoj ste upali? Odnosno, da li su više značila dela ili reči? Pa dosta priče. Dosta priče. Tu nema šta mnogo da se i deluje, da se kaže. Znači, priča sa mojim roditeljima je uticala, jer ti kad pričaš i oni ti kažu svoje mišljenje kako oni misle da je dobro, onda ti razmisliš, aha, oni misle da je tako dobro, ja mislim da je tako dobro, pa čuješ treću osobu, lupam tetku ili babu, nebitno, i onda iz te tri priče izvučeš šta misliš da je najbolje i to dođe na svoje. Sad. Ali je svakako bilo bitno da te priče ima. Tako je, pa mora priča da ima, sve je priča. A vi imate decu, izvinjam se. Na putu mi je... I jećete vi vašem tom detetu jednog dana kad padne i kad bude hteo da plače, da kažete, ne, nemoj da plačeš i tako dalje. Ili ćete promeniti obrazac ponašanja? Naravno da neću da idem istom putanjom u kojem su išli moji roditelji nešto, znači... Normalno je da dete padne, pao si,
plačeš, udario si se, daj poljubim nogicu, ustaj, poljubim njega, sljedeći put ćeš da paziš, ne da ga grdi, znači sljedeći put pazi polako, pa ako bude i sljedeći put, pa je sljedećeš prošli put si pao, opet sad, ajde da pazimo sad, znači mora, to je jedna vrsta, ja mislim, da kažem, podrške i ljubavi te koje ti, znači ti moraš da detetu, ja mislim da treba da pokažem svom detetu sutra koje je palo, udarilo se, da boli i mene to što je on pao ili ona pala i udarila se. I znači da trebamo sami da zajedno to prođemo kroz to, a ne da prođe samo dete kroz to, dobilo batine i nemam pojma šta. Znači mora sve zajedno kroz priču, kroz... Da li iz ove perspektive prođoše godine, da li vi mislite da ste u fazi vašeg vaspitanja, od odrastanja, imali veću količinu ljubavi ili veću količinu autoriteta? Veću količinu autoriteta. A Saša, gdje je ta granica kada govorimo o čuvanju? Recimo, imamo dosta situacija danas da se čini da roditelji nekako gledaju da previše sačuvaju decu. Gdje je ta granica? Da li je dobro da previše sačuvamo decu ili im ipak treba dati malo prostora i da se ogrebu i da sami shvate? Naravno, dosta roditelja, ono što se kažu, čuva dete po staklenim zvonom, ali dete treba kroz taj način istraživanja sveta da i stvori svoj neki imunitet, kao što stavimo dete u grupu pa stvori se kolektivni imunitet, ali tako grupu. Ono što je važno jeste da sa decom treba pričati. Jako dosta priče, jer nekada deca rade neke situacije i stvari i nisu svesni posljedica. I upravo iz tog razloga ja stalno naglašavam da je bitno pričati... Misliš više pričati ili je bolje ipak pokazati sa svojim primjerom kako bi trebalo deca se ponašati? Apsolutno sa svojim primjerom, ali ne može se... I jedno i drugo. I jedno i drugo, zato što ne može se na svom primjeru pokazati sve situacije, ali može se ukazati na koje posljedice, šta može da doprinese tome, kako možemo recimo da povredimo druga nekom rečju koja njega može emotivno da povredi, a da mi nismo ništa time loše teli da učinimo, odnosno dete nije loše telo da učini. Zato je jako bitno sa detetom pričati i pokušavati da ta iskustva koja ona dobija, posvetiti što više vremena i pričati, povezivati sa nekim životnim situacijama, jer to je nešto što je detetu važno. Ako mnogo teoretišemo, to se zaboravi. To imamo jedan efekt pamćenja i zaboravljanja na sve što smo čuli sad. Kroz 40 minute se zaboravi 80% stvari. Ali ako povežemo sa nekim životnim iskustvom i nekim primjerima, to je ono što ostaje trajno upamćeno u znanju. Zapravo je super da smo otvorili ovu temu, jer sledi prilog upravo u tom smislu samostalnosti i toga zbog čega je to važno. Tako da hajde da pogledamo pa se vraćamo nazad. Gospodin Šarčević, šta kažete vi na ovaj prilog? Pa i ja poštujem gospodina Ranka i njegov rad i moja unuka ide sa snajom kod njega i ja sam to i preporučio. Samo bi se koleginici koja je radila u preškolskom jednom rečenicom obratio da ne sjećam se da sam nikad pomenuo vrednosti zapadnog obrazovanja. Da, mislim da nije najbolje shvatio. Ne, ne radi se o tome. Prvo, ne postoje te kategorije. Jedina zemlja koju sam pomenuo je Finska, to je sever. Inače, ja sam geograf pa mogu da znam bar strane sveta. Ali ne pladira mi na našem, ne bih rekao istočno, nego našem originalnom vaspitanju, to je patrijarhalno vaspitanje. I kad bi bili pametni da iz njega neke arhaizme sklonimo i ostanimo, ja sam dedi ljubio ruku, bez problema. Mislim da je to u redu. Poštovali ste starije, bili ste uviđeni. Te su reči koje nestaju iz današnjeg žargona. Te reči vratiti i taj nivo vaspitanja srpske porodice, to bi bilo sjajno. A sve ono drugo što savremeni svet radi, radimo i mi dete i u Francuskoj, u Kini. I sa 2-3 godine tu nema neke razlike. Obrazovanje je proces koji je kao i saobraćeni znaci univerzala. Potpuno univerzala. Vi ne možete iz fizike dušte nešto što ne postoje kao prirodni zakon fizike u bilo kojoj zemlji sveta. A šta ćemo s onom situacijom kada recimo mi kod kuće vaspitavamo dete na jedan način, a ono ode u ustanovu i... Pa vidite, imate ustanove i stručnjaka stvarno dobronamernih. Svaka ustanova ima i kolege i pedagoge i psihologe i direktori, svi su vrlo posvećeni i pričate s njima. Najbolje da se sinhronizujete, da ne pričate vi jedno, škola drugo i da nađete zajednički jezik. E pa to, ali kako? Jer dešava se da nema tog zajedničkog jezika. Pa to su ekscesne situacije. Ja verujem da, znajući tolike škole, ja sam u 183 opštine u Srbiji ušao da vidim škola. Znači, putao sam ko
narodni učitelj, jer drugačije kad čitate izveštaj, drugačije kad odete vidite. Jasno, praksa. Koliko ima škola u Srbiji? 1751. 1751. Osnovna i srednja. A Saša, šta vi kažete na ovu temu? Ja bih se nadovezao na kolegu, pa nekako roditelji, bake, deke imaju potrebe da im dete bude najbolje kad krenu u školu. Da kad ono krenu u školu, ono zna već i da čita i latinicu, i cirilicu, i da piše, i da povezuje slova. I dolazimo do jednog velikog problema. Kada ono dete koje nije znalo niti da čita, niti da piše, krenu da se obrađuju slova, onda vidimo da su bake, deke, mama i tate preambiciozno naučile dete pogrešno da povezuje slova. Onda dolazimo do problema da kod tog deteta moramo prvo tu naviku koju ono usvojilo pogrešno da praktično izbrišemo. To je mnogo teži put i onda dolazimo do problema da ona deca koja nisu ni znala, niti znala da čitaju, niti da pišu, niti da povezuju slova, mnogo bolje napreduju i brže napreduju od ovog deteta koje je imalo preambiciozne roditelje. Tako da mislim da roditelji ne treba da budu preambiciozni i da jednostavno puste osete dete ako mu se više igra, pa pusti ga, kroz igru se razvijaju različite motoričke sposobnosti koje su i takako na tom uzrastu bitne, ovo što kaže kolega od druge do šeste godine. Tad je najintenzivniji razvoj svih tih motornih operacija, tako da onda dolazimo do problema kada su roditelji mnogo zaposleni. Pa sad znate, date mu tablet ili telefon, dete mirno, ali sad nikad više problema u razvoju motorike glasa. Deca ne znaju da izgovore sva slova, ne znaju sva slova ni da puste glas na svako slovo. Znači, posao logopeda je sad i tekako u intenzivnom rastu, upravo iz razloga to što se sa decom ne priča toliko. Deca sama konverziraju između multimedije, što nije dobro. Da, i povećan broj dece sa disleksijom i sa svim drugim propratnim radnjama. I mi smo u strategiji predvideli da u timu školskom, osim direktora i pomoćnika, izvinjam se, budu obavezno, osim psihologa i pedagoga, i sad posle ovog slučaja Ribnikar je to aktualizovano, da budu ljudi koji završavaju takozvani fakultet za specijalnu edukaciju ili FASPER ili ti ranije defektološki. Jer takav čovjek u timu i na nivou neke lokalne samouprave jeste prava potreba, jeste pravi tim. I podsjetit ću, mi smo uveli program Pokrenimo decu, svakodnevne aktivnosti fizičke, da to upravo rade i učionici kad je loše vreme pored klupe. Samo je priča da li je to nastavničko veće konzistentno, da li direktor sprovodi one aktivnosti koje su propisani, a to već jedno 5 godina je ušlo u sistem. A Stefane, kako je izgledalo tvoje odrastanje? Školovanje i sve. I školovanje, ali recimo ostao si sa bakom i dekom. Jel si imao sa mamine strane ili kako je to funkcionalno? Znate šta, ja sam imao baku samo. Dobro. Ali kod bake se znalo da mora tako, ali to je ispravno bilo, stvarno. Kod mame i tate, te može ovo, ali to nije, da kažemo, normalno za jedno dete. Mislim, ja kao mali voleo sam da se igram sa oružjem. Vidiš pištolj ti, znači prvo to, moja baba je to branila, petarde i to. Šta će ti to? Uvek je bilo. Ali roditelji, jednostavno ja mislim da treba porodica kao porodica da se svi dogovore kako će da ide to. Znači ako nema petardi, onda nema petardi. Znači ako nema oružja, onda nema oružja. E to rade, ja mislim, i roditelji kući sa decom, pričaju jedno, sa decom bukvalno imaju jedan plan i onda ko je kriv? Kriv je taj nastavnik u školi. Pa nije kriv nastavnik, nego trebaš da pustiš tog nastavnika da on znači obavi svoj posao u školi sa detetom, a ti kad dođe ispitaš dete kako je bilo u školi, šta, pa malo ti pokupiš od tog nastavnika, jer opet najbolje se u školi nauči. E sad, tu bude i bežanje škole. Onda roditelj dođe i opravdava, pa ja znam, evo moja majka i otac su prvi opravdavali, ja ne odem u školu. Opravdavaju i bukvalno sad ne krive mene što sam pobegao iz škole, nego krive taj nastavnik što pa on nema šta da uči, pa to su bile prakse, pa ovo, pa ono. Ne bre, znači treba da se roditelj više postavi da je na strani tog profesora i da kaže i da objasni polako detetu da su tu, da deca slušaju vaspitače, profesore,
i da zato oni postoje, da nešto nauče od njih. A ne sad ti dođeš šta ja u... Pa sećam se, ja odem na čas, šta profesor ne zna ništa, ja znam. Pa kad ti znaš što si ti, ti si učenik, bre, alo, znači, ali sve to treba, ja ne znam kako, verovatno ću... Umiriti te autoritete. Da li ste vi, vašu prvu cigaretu zapalili u školskom WC-u? Nisam. Ali bilo je neki koji jesu. Pa da. Onomad, ono doba. Da, to da. Prvo put. Ja jesam. Imamo još jedno uključenje, samo nastavit ćemo. Dobar dan, ko je danas sa nama? Dobar dan, zovem iz Novog Sada. Kažite. Htela sam prosto da se uključim i ne mogu da verujem da sam uključen u emisiju na temu o kojoj se govori. Mislim da sve više se udaljavamo od nekih osnovnih stvari. Pričamo samo o deci i o ljubavi. To se podrazumeva, ali ta deca trebaju da imaju odgovornost, odnosno da se nauče odgovornosti, da nemaju samo prava, da je njihova odgovornost i da uče i da dobiju dobru ocenu i da se ponašaju lepo i da imaju poštovanja prema starijima, prema profesorima, uopšte. Mislim da su totalno poremećene vrednosti u društvu. Hvala, zapravo bitno. I još jedno, jako mi nedostaje Jovana i ne znam zašto je nema. Pa to vidjet ćete vremenom, pratite i dalje program pa će vas obradovati. A što se tiče prve stvari, zapravo važno pitanje, Mladene, šta mislite ko može bolje deci da prenese tu odgovornost? Da li bake i deke kao neko sa više iskustva ili mame i tate? Pa onaj ko je posvećeniji, ko ima više vremena i gde dete bira i vaspitača u školi. Imate često da će dete se poveri nekome kogom je najviše veruje. Ja, recimo, u nastavi dok sam radio, stekao sam 35 kumova kasnije. Tako da sam zaista se trudio da to radim iz ljubavi, da im to pokazujem i da im bude neko na kog mogu se oslone. Slabo ocenu možemo dati kad doćete. On to može popraviti kad god bude trebalo, ali da ga privolite, da voli kroz vas i vaš predmet i sve drugo, to je ono što trebaju da se postiču, taj entuzijazam kod nastave. Toga je sve manje, nažalost. Svega manje to, manje u porodici vremena. Svi, da kažem nešto, još davno sam primetio kao mlad direktor škole svojevremeno da oni koji imaju mnogo para kukaju da rade što im mnogo para treba i da zarade i za radnike i to. Ovi koji imaju manja primanja, oni kukaju da moraju da rade više i nema kada se bave decu. I onda smo nalazi da deca po mesec, dva dana ne idu u školu, on krene i odi igronicu neku ili tako dalje. Nema ko da primeti. Vete kom da kažete. Centri za socijalni rad. Sada ima i ministarstvo za brigu o porodici. I mnogi drugi u vladi Srbije moraju da rade sinhronizovano. Prosvete vrlo često na tapetu, a nema adute. Prosveta ne može da pokrene postupke protiv onih roditelja koji se ne bave svojim detetom kako treba. Znate, to mogu druga ministarstva da pokrenu. Ja sam svojevremeno tražio da se ti zakoni sinhronizuju i da sve ovo što pričamo, recimo iz prakse, ja govorim pedagoške, svaka ustanova potrošit će 90% vremena pričajući o ekscesnim situacijama, porodicama i deci. Nikad onim srednjašima ili onim najkvalitetnijima. I to je prosto gubljenje vremena, a mi kad pričamo o devijacijama, to je mali procenat, to je 5%, 10% maksimum. Ne vidimo onu šumu od 90% normalnih porodica dece i ispada se niko ne brine. Jer nam ovi uvijek izađu na tapet. To mora se radi sinhronizovano, voljom, edukacijom pa i kaznama. Ja sam se zalagao za ozbiljne kazne, novčane, jer neko može da smanji broj oni koji će početi se baviti time. Znate, došli smo do situacije da nema ni kazni novca, ajde hapsimo. Slučaj posle ovoga je prešao hapšenje. Ali mislim da smo prespavali sve ove moguće metode kojima govorim i ja sam bio zbog toga vrlo često prozivan, da sam ekstreman. A u stvari mislim da je to bilo zelo, da ne možete lečiti boljke aspirinom i kamilicom. Tako da je morao svako da uzme svoj deo odgovornosti, što ova gospođa kaže, i porodica svoj, i društvo, škola svoj. Ne idealizujem obrazovni sistem. Poznajem ga odlično i dobro znam da je za sve u školi odgovoran direktor. Ako nisi odgovoran, ne možeš da postigneš. Što se prihvatio posla? Slobodi mesto onome ko to želi da radi. I nema guranja po tepih. I nema krivo je dete i porodica, a mi se štitimo vrana, vrana i oči ne vadi. To ne vodi dobro. Moraju da se otvore karte, da rade dobronamerno, sinhronizovano i tada imate uspeh.
Gospođa je rekla da se ljubav roditeljska prema deci podrazumeva. Ona se moguća se podrazumeva, ne podrazumeva se uvek. Da. Ali pokazivanje ljubavi, to je druga kategorija. Jasne. To mora što više se radi. Inače, gospodine Šarčeviću, jer slučajno zna kako radi Francuska škola u Beogradu. Znam i ja. I, znate, onih tamo... Ja sam ih verifikovao da su po regularnom sistemu Srbije nisu bili. Da dete ima sve petice i svih predmeta, to je u njih nezamislivo. Da. Oni smatraju da to dete onda prevazišlo taj razred. Ali, znači, neke petice, ne, četvorke, to je sasvim, tamo su svi zadovoljni. Pa rekao sam malo pre, prolazeći pored jedne beogradske gimnazije, jednom ulicom, da ne kažem kojima, dosta vidite, bilborde je nastikano, ja sam izbrojao 36 Vukovaca. U moje vreme, u to isto gimnazije ja pohađaju, bilo je dvoje samo. Valjda nam to govori dovoljno da ne komentarišem celu priču. Mi smo tu izgubili kompas i ne želimo da ga vratimo. Znači, mi nemamo merenje i procene kvaliteta na visokom obrazovanju. Pa će bilo koliko završi papir, kaže, ja imam fakultet, koji je protečao pored njega ili ozbiljno učio, to nemate, ne meri se. Kod Hrvata se meri. I zato kad sam malo preko radeći strategiju, mi smo uzeli 30 zemalja, naravno da je jedan broj iz okruženja, jedan deo iz zapadne, Severne Evrope, Rusija, Daleki Istok, Kina, Japan i Južna Koreja, kao zemlje, Vijetnam, znači Mediteran. Tako da smo poredili naše i njihove kulture, običaje i modele i zaista videli gde su nam urgentne tačke, dali predloge da se to dalje rešava. Otuda ovi projekti o kojima govorim, kratko traje misija da nabrojimo šta su sve to ogromni državni projekti koji mogu da promene ovu situaciju koju smo svesni da nije najbolja. Naravno, otvorili smo mnoge teme i dobili onako lepe i verujem važne odgovore, a sada idemo na mali predah pa se vraćamo ponovo i nastavljamo sa istom temom. Evo nas opet u studiju, trebalo bi da imamo uključenje gospođe Ivanković. Da li se čujemo? Čujemo se. Dobrodošli u našu emisiju. Vi ste majka deteta koje ima probleme neke. Ima probleme, da. Zapravo ja sam majka dvoje dece. Ne znam da li se vidimo. Ja vas vidim. Ne znam da li vi vidite mene. Vidimo vas. Mnogo mi je žao što danas nisam uspela da dođem do vas, ali sam vas pažljivo slušala sve vreme. Ja sam jedna vrlo specifična majka. Ja sam majka deteta sa autizmom i majka redovnog deteta. Da li me čujete? Izvolite, slušamo vas. Da. Dakle, ja sam majka deteta sa teškim oblikom autizma, koji sad ima 22 godine i zapravo momka koji će za koji mesec napuniti 18 godina. 18 godina sam samohrani roditelj i ja mislim da ne moram da vam pričam koliko je to izazova trebalo da postignem ovaj status koji sada imam. Moj sin je đak generacije, četvrtu godinu završava, a drugi ima 22 godine, za koga sam se lavovski borila, može se reći 15 godina, jer u to vreme kada je on dobio tu dijagnozu, mi smo bukvalno, ali bukvalno vam moram reći, u pravom smislu te reči bili prepušteni sami sebi, i lavovski smo se borili da dođemo do ovog statusa, sad mislim na grad Novi Sad, koji sada imamo kroz usluge koje nam grad pruža, ali o tome ću kasnije, jer bi trebale usluge još više da se prošire. Jako se slažem sa svim izrečenim ovim koje ste iznali. Ovaj dečko Saša, profesor Saša, se Saša zove? Imate pitanje za Sašu? Ne, želim da ga pohvalim, moj sin zove se Saša i da mu kažem da je jedan mlad stručnjak koji me oduševio svojim stavovima, zaista, u svakom smislu reči. I ja sam isto mišljenja da detetu treba pružati mnogo, mnogo, mnogo ljubavi, ali također mora da se zna hijerarhija. Dakle, ja volim svoga sina, najviše na svetu, i on mene, ali mi smo majka i sin. Dakle, mora da se, kao što i voli svog profesora, ali mora da zna da mu je to profesor. Tako da, oduševio me svojim stavovima i dečko pored njega, izvinjam se, ja slabo pamtim imena, nemojte mi uzeti za zlo, me isto također sada oduševio ovim zadnjim stavom kada je rekao da
Postoje zaista roditelji koji krive nastavnike i osoblje za neuspehe svoje dece. Kada se moj sin razboleo, to je vrlo specifična situacija, verovatno da ste imali priliku kroz medije to da pratite, sa 4,5 godine on je imao jedan sasvim redan razvoj, ja sam se našla, možete misliti kako se neko nađe da mu dete odlazi unazad, umjesto da se razvija, njegove funkcije su počele da otkazuju. Onda ja nisam znala kako da se snađem u tome, pritom sam bila i trudna i pred razvodom. Meni je profesor Mitrović rekao, to nikada neću zaboraviti, toga se držim, da je roditeljstvo zanat. Da tu čovjek mora puno toga da uloži i da stisne zube i da stisne srce. I ja sam se toga vrlo držala. On sada ima 22 godine i boravi u centru za autizam u Novom Sadu, za koga smo se kategorički borili. I ovo što je gospodin Šarčević rekao, slažem se, jako ste, nemam ja vama što da kažem loše, jer vi mnogo više imate znanja nego od mene, da smo mi jedna materija, roditelj, stručnjak, institucija, jel? Sada imamo problem, to sad želim da iskoristim da kažem, da moje dete ide u boravak gde se nalaze autistična deca, a po zadnjoj statistici američkog CDA, u 23. godini se rađa jedno 36 dece autistične. Da li se rađa ili dobijaju kasnije tu diagnozu, jer su oni vrlo specifični, ali to je činjenica. Onda možete misliti to globalno istraživanje, koliko se širi na sve nas, ovo što ste vi rekli, ali ste bili pogrešno shvaćeni. I jako je velik porast te dece i mi sad imamo problem, prosto ne možemo da ih smestimo tu gde pripadaju. Druge diagnoze su, razumećete o čemu vam pričam, tu isto da ne kažem smeštene, imamo problem sa prostorom. I ja sad se zahvaljujem gradu Novom Sadu, jer znam da je u planu da će da se gradi još jedna institucija gde će oni prosto da se odvoje, jer bez tog timskog rada nema ni kvaliteta, složite ćete se sa mnom verovatno, jer je interes svega potreba tog deteta. A oni ne mogu da budu zadovoljni ako ih ima 1000 tu, ne može ni stručnjak kvalitetno da radi sa njima, ne možemo ni mi kao roditelje da budemo zadovoljni, jel tako? Tako da ste vi mene, gospodine Šarčeviću, podsjetili na to da trebamo eto to da preduzmemo, ali ja znam da grad ima u planu da gradi još jedan objekat, pa eto ovim putem se zahvaljujem u ime roditelja da se to što pre izgradi, i to mi je sad trenutno najveća muka, iskreno da vam kažem. Gospođo Sandra, ostanite malo na vezi. Ja slučajno imam jako dobru drugaricu koja je u gotovo istoj situaciji kao vi. Ima dvoje dece, sin je autističan, visok, zgodan, lep, sve. Ćerka je ispravna i tako dalje. Ja njene muke uglavnom znam. To je jedan jako težak život. Ona se isto bori kao i vi da nađe nekog ko će joj pomoći. Gotovo da nema svoj život. Ja se nadam da će asistenciju gospodina Šarčevića država nešto ubrzati da reši problem posebno samohranih roditelja koji imaju autističnu decu. Hvala vam. Ali isto tako moram da vam kažem da je sad apsolutno, ja sam potpuno apolitična osoba, to svi znaju. Ja se borim za svoje dete, ali vam moram reći da je pre 10 godina apsolutno bila prazna prostorija za sve nas i da smo se izborili do ovog statusa da Novi Sad ipak ima za početak dobre usluge. Ali želim da se razvije dalje. Ovo što je gospodin Šarčević rekao malo pre, trebamo da budemo jedna materija. Gospodine Šarčeviću, želim da vam poručujem da sam ja isto čitala Alan Forda, isto imam, dala sam sinu, da znate, Alan Ford stripove. Tako da, podsjetili ste me na to. Hvala. A što se tiče roditeljstva, da se vratimo na temu, ponovit ću da
ne slažem se sa vama da je samo ljubav, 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 ljubav. Mora da postoji neka granica, mora da postoji pedagog, mora da postoji neko ko se školova za to, neko ko te rodio, neko, jer ne možemo mi da se, ne možemo i sin da se ponaša prema meni kao prema svom drugu, niti ćerka, je li tako? Mi smo majka i sin, to je jedna ljubav, druga ljubav je otac i ovaj, sin, drugi, drugarica, to znamo, jel? Tako da se ne slažem u tome da je sve u ljubavi, ne slažem se u tome. U svakoj ljubavi treba da postoji neka granica, nadam se da se slažete, ali ja tako razmišljam. Drugo, jako mi se svidjelo što je, to sam zapamtila Saša, jer se moj sin sa autizmom zove Saša, rekao da ambicije roditelja guše dete. I to je toliko istinito. Ja sam imala dete koje je raslo uz autistično dete i samohranu majku. Onda možete misliti kakav je njegov život bio, ali ja ne volim o tome da pričam zbog njega. On ne voli o tome da priča, tako da ću biti vrlo kratka. On je sada uspješan sportista, on je đak generacije, sve petice ima. Neću da ga hvalim, što bi rekle babe, kvarljiva roba, da ga ne ureknem. Ali držala sam se toga da mora da poštuje nekog ko je autoritet, ko je stariji, ko je njemu nadležan i da se bavi sportom. Nikad nisam svoje, da kažem, sa slobodom mogu reći, komplekse lečila tako što ću ga upisati tamo. Vavo, pustila sam ga da se bavi trčanjem, sve žive maratone je obišao, bio je čak i u Budimpešti. Tako da mislim da, što je gospodin Saša rekao, treba pustiti dete da izabere svoje i pratiti ga u tome i u tome ga podržavati, jer ništa nije dobro što je agresivno po meni. Ja se pravom to mogu reći. Gospođo Sandra, ja moram da vam kažem jednu stvar, da ljubavi nikad nije dovoljno, ali mora da se zna ko kosi, a ko vodu nosi. To je negde normalno. Ali verujte, ljubavi nikad dovoljno. I posebno pokazivanje te ljubavi. Hvala vam na vašem vremenu i na uključenju. Pozdravljamo vas. Izvolite. Pa evo, Sandra je otvorila poprilično mnogo važnih tema i po pitanju granica i po pitanju ambicija. Već smo se toga dotakli. Ne znam, je li ostalo vama nešto što biste baš posebno želeli da prokomentarišete i da se nadovežete? Možda i to isto, koliko su nam ustanove važne, jer mi sada pričamo uglavnom nastavnici, to se nekako podrazumeva, jer je, odnosno učitelji, pre toga bake, deke, mame i tate, ali šta ćemo sa tim ustanovama? Imamo svratišta, imamo... Nisu svratišta iz ove priče. Dobro, da, ali mislim, između ostalog mogu da pomognu u tom čuvanju dece i zbrinjavanju. Pa nije samo čuvanje. Jedan organizovan pristup i ja bih se složio sa voditeljem da je ljubav najvažnija, ali nekad nije jedina i dovoljna. Mora da postoji sistem. Jer da nema sistema, ovo sve ne bi funkcionisalo. Gospođa se bori za prava deteta u Novom Sadu, u Beogradu je to postignuto na jednom solidnom nivou. Od čega mora da se krene? A da je savremeni način života donosi neke vrste defektoloških situacija, taj izraz ne vole da kažu, specijalno pedagoški, kako god ga zvali, to je to. Sve više dece, malo pre smo rekli, sa govornim problemima, sa disleksijom, to je da ne može da čita i da ne može kroz čitanje da izgovori isto to, da mu kasne te dve radnje. I to je sve posljedica nekih savremenih spravica. To su sve ti kontraindikatori. Autizam je sve prisutniji i to teško je poznati kao blage oblike koji se tu i tamo vide, a teži oblici su zaista drastični. Da li se zna uopšte konačno zbog čega neko dobije autizam, a neko ne? Nisam iz medicinske oblasti, ne bih da preuzimam taj deo. Nešto drugo sam teo da kažem. Država je negde 2000. godine ušla u jednu ozbiljnu priču i to je posle 5. oktobra bio hit. Da se radi inkluzija. I danas ta reč je vrlo simptomatična. I vi imate da se pod inkluziju misli da se deca iz svih tih miljeja sa posebnim potrebama uključuju u redovan sistem obrazovanja. Mi smo pre toga imali sistem sa takozvanim specijalnim školama. Pa za decu sa sluhom, vidom i svim drugim stvarima. I to je sad glavno pitanje, a kako to može da se sve uključi u redovan sistem i kako to može jedan učitelj. Recimo, bio sam u obilasku škole u Novom Pazaru, ima 4 đaka, veliki natalitet. Imate 3 dece na podu. Kako ta žena uspeva sa 37 da uradi sve što treba i sa njih 3 gdje svakom treba poseban i pratilac? Znači, rada, to je praksa, to ljudi ne znaju iz kabineta kad se bave.
ja sam sa mojim timovima proučavao sve vremeno šta je svetska praksa. Znači, nije ili da idu u specijalne škole ili da se svi uključuju redovne. Postoji ono i da deo dana sa određenim smetnjama u razvoju mogu da pohađaju redovne i da budu tu uključeni u razne veštine koje ne zahtevaju njihov napredak. Nije fair ni prema toj deci da ne napreduju, da se ne osposobe za život kroz nešto. Mogu da imaju, tada im treba, da imaju neke talente. Tako je, tada im treba ambijent da je njih malo i da specijalni pedagog može da postigne više. Tako da taj je model, on izmiruje ove dve neke suprotne strane, ali država mora da ima u vidu da je to sve izraženije u svetu, da je taj procenat u stalnom rastu i da to mora u ozbiljno mesto da zauzme obrazovanje. Mi se sad to uglavnom pomalo ignorišemo. Jasno, a eto, hajde sada da otvorimo još jedno pitanje koje pripada ovom modernijem dobu, a odnosi se između toga ko više treba da čuva dete, da li mama ili tata, ali hajde prvo da pogledamo. Stefane, ko je tebi prvi prišao, mama ili otac? Pa, mama je bila tu u početku, od kad sam, ono, u odrastanju. I mama je bila stroga, i kod nje je moralo, znači, znalo se domaći, to sve da se radi, ja nisam hteo, naravno. Tad je bilo vreme, moglo je da se dete udari, da se, i to je, ja mislim, bilo dobro vreme. Ja uvek kažem, mene nisu dosta tukli, nisu me dovoljno tukli. Onda, tata je, posle sad godinu dve ušao u proces priče i onda mama mora da uradi domaće, ima neka kasnije će. I na kraju ostane mama odradi sama domaće za mene. I ja sutra idem u školu, kao uradio sam domaće, super sve. Znači, to nije dobro. Ja znam da, to je što sam ono rekao, treba da se dogovore i ne može, mama kaže jedno, tata kaže drugo. Znači, dete sluša, ono će svakako da ide da njemu više odgovara. Ono će da ide da ne radi domaći. Ja sam uvek išao tako. Ali mora tu da postoji taj dogovor da se kaže, aha, prvo ćemo da odradimo domaći i taj tata koji je krenuo moj da idemo negde, važi, ajde odradi domaći, pa kad odradiš domaći idemo. I to treba da se napravi dogovor, jer ne može, ne postoji čarobni štapić da tu nešto drugo izmeni, sem toga da se roditelji pridržavaju jedno uz drugo. Znači, muž i žena da budu jedno i znači dete, obično dete hvata, znači kad ne može kod mame, he tata ovo, nema, je li tako rekla mama, tako je, to je to. A meni je jako zanimljivo kako sve vreme ističeš te neke primere koji možda mogu da budu negativni, ali si ti vremenom osvestio da su oni negativni, osvestio si kako bi trebalo, gde je možda prava mera, kako? Da li oko sebe imaš prijatelje gde si video prave primere ili životno si shvatio gde su grešili, gde nisu i šta bi to tebi možda moglo kasnije? U svakom smislu sam ja, sve to sad sagledam porodice, znači sagledam ljude koji imaju decu. Jedan priča jedno, dete hvata na plaču, ovo je, plače, super, plači. Znači, prestaćeš da plačeš. A ne sad, kažeš mu nemoj da diraš telefon, on će početi plače, evo ti. Ma nema, evo ti, ako si rekao nema, znači nema telefon, kakav tablet, gledam, sedim sa Verenicom na doručku, oni detetu stavili tablet ovako u onu... Gosan Kosmajac, kad tako pričate, to sve tako lako izgleda, a to je toliko težak posao vaspitati dete. Ja znam da će meni da bude i mojoj Verenici teško, ali sutra će da bude tom detetu lakše. Ne, teoretski vi ste potpuno pravo, ali praktični život to demantuje od 10 brakova u 9. Pa dobro, ja ću... Da se sinkronizuju, da ovo, da... Ja ću da se trudim da dok ručam sa mojom gospođom, da dete ne gleda u tablet, nego da bude... Podržavamo. Sve sam prošao, imam razne iskustva. Dobro. Gospodin Šarčević, mi smo malo stariji. Ali to zvuči odlično, to je super, kad bi moglo to tek tako da se desi, da se ostvari. Ja bi samo da se nadovežem na kolegu i da kažem da problem savremenog roditeljstva jeste taj što roditelji lako odustaju od svojih namera, odnosno onih stavova. Ako kažu
nema telefon da do 3 sata se pipa i onda prođe 20 minuta, pa ajde možeš malo. Znači mora jasno da se ostane pri tom stavu i da jedan i drugi partner i muž i žena to ispoštuju. Jer čim dete to prepozna, čim o dete osjeti da kod nekog roditelja može lako da se izvuče, ali tako tu već i autoritet roditelja koji imaju jako stavlja se u pitanje. To je, kao što sam rekao, teorija je odlična, ali život nas mnogo, mnogo puta nema. Smem da vam kažem nešto, u nekim civilizacijama i državama škola bira roditelja koji je strožiji za saradnju i ono koji će pre da postigne neki cilj nego onoga koji je popustljiviji. Čak i to stoji kao model. Da, pa sve to s nekim razlogom. Nije to ništa novo za Srbiju. Imamo sada novo uključenje koje je danas sa nama. Dobar dan. Čujemo vas. Halo. Da li me čujete? Da, čujemo vas. Ko je danas sa nama? Javljam se iz Kragujevca. Ja sam ujedno i majka 4 dece i baka 9 unučića i posle 3 dece rodila sam 4. Koji je sad eto mali, ajde da kažem 5. razred. Pozdravljamo. Kako se snalazite sa toliko dece? Pa snalazim se okej, međutim nekad i sad dok sam odgajala 3 dece, sve je bilo nekako... Jer se čujemo? Okej. Ne znam da li da čekam da vi završite ili nekako mi se meša. Mi vas čujemo, slobodno možete da nastavite. Dobro, dobro. Znači, 3 dece sam odgajala bez problema. Bile su odrešene ruke u Ministarstvu prosvete. Prosvetarima znali su šta rade svoj posao, pedagozima, psiholozima. Znači, sa 3 dece sam radila, išla na posao, dolazila kuće, nikada me u školu do roditeljskog zvali nisu. E sada, sa 4. detetom koji je u današnje vreme, evo on je sad... Po meni mali, ali je 5. razred, pa i nije mali, ali od 1. od korone pa nadalje, znači ja sam nemajka. Nemajka, počevši od patronažne sestre, nemojte dete tako ovako ona, sad sam ja ujedno i baka i majka istovremeno, jer od 1. unučeta i mog deteta je nepune godine i 2 meseca razlika. A recite vi nama koja je vama uloga draže? Da li je istina da je lepša ta kada postanete baka? Znate šta, ja se sad prema najmlađem detetu, koji je 5. razred, ponašam kao baka. S tim što on ne može da shvati komu je, šta su oni meni, šta je on njima, šta je... Ali nebitno, suština je u tome, vaspitavanje nekada i sada. Ne može. On je nekako sad u ovom novom vremenu. Sad bi je gospodinu Šarčeviću podvukla da ja nekada apsolutno problema nisam imala sa vaspitanjem deteta. Prosvetari, psiholozi, pedagozi radili svoj posao, ja sam išla na posao. Naravno, odgajala decu. E sad sam ja nemajka. Jer daj pusti, on ima neka svoja prava. On ima neka svoja prava. I koja ta svoja prava, ja jednostavno ne umem. A 9 unučića u hodu imam, što su generacijski moja deca prethodna. Bukvalno se po ovom novom sistemu i to je fijasko. To je fijasko. Počeš još škole. Ja najlepše vreme što pamtim od moje dece, to je vrtić, to je preškolsko, to je sve do škole. Eto, sad... Gospođo, ja vidim da vi spadate u kategoriju majke heroja. Majke sa mnogo dece, mnogo unučića, čestitam. Dakle, samo da znate. Ali bi ja sad hteo da postavim pitanje i za vas, gospodine Šarčeviću, i za vas. Šta bolje utiče na decu? Kazna ili nagrada? U kom smislu? Samo da napravim mali uvod. Postoje škola mišljenja koja kaže zabranjeno je decu fizički kažnjavati. A postoji škola mišljenja koje pripada i gospodin Zoran Milivojević, ovaj naš čuveni psiholog, koji kaže ne bi bilo loše s vremena na vreme dete lupiti po turu. Šta vi mislite o tome? Ja mogu mnogo da pričam o tome. Mene nikad niko nije tuko, ni sam ja tuko ni svoju decu, ni školsko naprotiv. I kad sam došao za direktor, ja sam bio mlad, 33 godine. 90. godine i meni su dolazili roditelji da kažu, jel pravi problem, samo ti izvoli udri ga do mile volje.
Ne treba i tući, sve to može se rešava fino. Ja sam imao decu i raznih devijaca u ponašanju koje su ostale bez roditelja, gde ste trebali da ne budete rezervni roditelj. Za generalno svaku decu je bolja pohvala i to je činjenica. Znači, apsolutno svako voli da ga pohvalite, pomazite. To daje bolje rezultate. Da li možemo da preteramo nekom tim pohvalama? Ne, reći vam nešto drugo da završim misao. Postoje deca koja funkcionišu, ja to kažem, po sistemu dnevne zapovesti. Mora da ima strukturu. Vrlo jasno je što kaže kolega Saša. Granice koje vaspitač, roditelj određuje i za koji stoji. Jer ako idete, on osjeća da je to slabost. Ali vi kao pedagog morate da tačno osetite ili neki način provolite kako da radite. Pedagogija nema nikakva gotova rešenja kao nauka. Ja sam je polagao svoje vreme nego desetku, ali nemate tu knjigu recepata. Vi morate da imate snalažljivost u pedagoškim situacijama. I to su nekad pri polaganju licence za zaposlene ljude u obrazovanju postavljali iskusni praktičari kao pitanje kako bi se u toj situaciji poneli. Ja vam govorim iz svog ličnog iskustva, pre sam za nagradu, pre sam za pohvalu, apsolutno, ali imao sam dece koje je moralo malte ne da ga ušafite, pa tek onda dolazi ona druga faza. A to mora da osetite. I ako ih volite, ako im se posvetite, ako se bavite decom, ja sam se sa svom školskom decom bavio kao da su i moja, imao sam Volkswagen Bubu, pa sam ih u četiri ture vodio do Save da pecamo i šta god trebalo. Tako da oni to znaju da cene i onda postižete mnoge druge stvari, ali usto bi da mi dok pecamo da ih ja preslišavam. Tako da nema šanse da ne znaju ono što mora da znaju. A što vi kažete, Saša? Da li ste vi na liniji Gosan Šarčevića i mojoj? Da je pohvala, nagrada, to što ili treba... Kazna. Apsolutno. Kada kažemo kazna, obično svi misle nekako na fizičku tu kaznu, ali neki put kazna, sad mi izbegavamo naziv kazna, restitucija, obično kažemo, može da bude i to da deteta javno kažete pred masom ili pred roditeljem ili pred drugom decom šta on to nije uradio i čemu je bio loš. I to mu je dovoljna kazna da se on loše osjeća, a isto tako i javna pohvala pred roditeljima i drugom decom može i tekako da mu bude jak i lep motiv. Zato se kaže i kada radimo sa decom, deci ne treba postavljati zadatke koje znate da će oni uraditi, nego koji su negde iznad njihovih intelektualnih malo mogućnosti, jer će se oni truditi da dođu do toga i osjećate neko zadovoljstvo. Ako im date nešto što mogu da urade, nikako neće zadovoljstvo tu postojati. I ono što je važno, deca vole pravila i deca poštuju ta pravila, ali sa druge strane ne vole nametnuta pravila. Ja obično kada sam i radio u školi i to prepričavam studentima, ja sam davao deci da kažu ajde da izdvojimo neka odeljenska pravila koje ćete vi sami predložiti i onda nema upadanja drugom u reč, ne sme da se ometa drug tokom pisanja i tako dalje. Onda smo izdvojili nekih 10 pravila, to istakli onako na velikom panou i verujte mi, do fantastičnih rezultata smo došli da su deca jedni druge opominjali i ona deca koja su bila nemirnija u nekim situacijama, druga deca su ih opominjali, ne, prekršavaš pravilo. I onda se ovaj drugi, aha, izvinite, neću više. I onda jednostavno deca vole i funkcionišu po tim pravilima, ali morate da ih i pitate, da i oni učestvuju u tom. Gosan Šarčeviću, Gosan Saša izjavio nešto. Ja mislim, ali vi ćete me ispraviti, negirati, da decu ne smemo da javno grdimo i da im javno, ne znam, spočitavamo i ovo. To može... Ni odraste. U mojoj školi mišljenja kad ste nasam. Ali pohvale javno, apsolutno sam za to. Reći vam nešto. Mi smo bili u sistemu i to je dobro da nastavnik obrazloži ocenu javno. I kad neko ne zna, on će mu reći treba to i to i da mu da poruku iza toga šta treba da radi. I da mu da odmah novo vreme da se on iz loše situacije vadi. Ja u prijatnim školama sam pisao pravila, ali vrlo sam poštovao institucije učeničkog parlamenta, u studente je to mnogo već jače i razvijenije, i recimo u državi Finjskoj što sam naučio da se tamo učeničke i studentske organizacije strašno pitaju. Znači, jako visoko su kotirane, ne donosi se samo njima pravila, ne učestvuju u tome. I najviše sam voleo kad razgovaram sa đačkim parlamentom, ulozi recimo direktora gimnazije, da oni mene ubede da će oni da to i to pravilo da ga ublažimo ili ukinemo, a da će oni da poštuju. I onda stavljamo na probu. Ako oni to stvarno ispoštuju, to pravilo smatramo da treba da ga izbrišemo ili ugasimo. I samo ću jednu rečenicu reći, imao sam situaciju, pošto mi je ustanove su internacije rade međunarodni program, imao sam razne porodice iz raznih delova sveta i jedne godine korejsku, iz Južne Koreje, porodicu koja je visoko tehnološki razvijena zemlja.
i koja je ovde imala troje dece kod me, dve devojčice sjajne, fine, a dečak od dečak, gimnazijalac, i sad u slačionicu uvek tu bude prilika da je bio korner, nije go i tako dalje, koškanja. I dovati direktorka da zove oca. Apropo kulture i tradicije nekih, recimo ovde u ovom slučaju, istočna zemlja, veoma tehnološki razvijena. I prvo što je otac pitao kad je došao, a jeste vi njega tukli? Ova se žena prenerazila, je psiholog. Kaže, ne, a zašto ga niste tukli? Mi kad vam damo dete, vi treba da ga bijete i da radite sve ono što smatrate da treba. Vi nemam šta nas da zovete. Eto, govorimo o jednoj drugoj vrstu kulturi koja je, recimo, meni bila vrlo čudna, ali sam zakačio kao đak da su nas lemali svi. Redom, u osnovnoj školi to se znalo ko bije bekend, ko šamara, onako, s obe strane, ko čupa za kosu, ko bije ključevima, i to moje kolege, kad se nađemo iz tih perioda, to pripričavamo. Tajta, svi su pokojni, ti nasljednici, naravno, ali su nas lemali i to je bio stav roditelja. I to je bilo, ajde da kažemo, relativno skoro, pre 30 godina je to još bilo u modi. To je jako loše, ja sam apsolutno protiv. Pa naravno da sam ja protiv. Ako se ja išta pitam ovde, kakve batine, posebno da. Da nastavnik tuče decu pred drugom decom, to je skandal. Jel vi verujete da sam ja zatekao ustanovu koju sam preuzeo, koja imala takozvanu šok sobu? Da su oni hvalili ko kad pravi pronego, odvedu tamo i dovedu red. Imali podršku nekih roditelja. Meni je muka trebala, ja sam uzeo pravnika, kad ne donesi sve radne knjižice za sto, održao sastanak, rekao to su vaše knjižice, ko još jednom proba, uzimaj sam. Da, nisam baš siguran o tu podršku roditelja za tebe. Imalo je, radnička sredina. Poneki možda, poneki možda. Vratimo se pre 35-6 godina unazad, ja govorim o tom periodu. Hajde baš sad da pogledamo koje su to velike i poželjne karakteristike. Da, eto, ponovo ta odgovornost o kojoj sve vreme pričamo bitna je kako za decu, tako i za roditelje. Saša, koliko je važno da deci govorimo volim te? I koliko često to treba govoriti? Pa, mislim, dete treba da oseti da je voljeno i da je prihvaćeno u porodici, kao i kada pređe u neku drugu ustanovu, odnosno drugo mesto, drugo okruženje, to je recimo škola, gde trebamo da insistiramo o tome da budemo prihvaćeni od strane drugih. Evo, malo pre smo imali uključenje one gospođe koja ima dete. Ja sam je veoma empatičan prema osobi koja imaju smetnje u razvoju, prema tim roditeljima, i napisao sam i knjigu, između ostalog, Inkluzija. I kada govorimo uopšte o deci koja s jedne strane imaju ljubav kod kuće, tu ljubav treba da usadimo i u samo odeljenje. I kad recimo imamo osobu koja ima neku smetnju, ja uvek volim da kažem da se prema deci gradi taj altruizam, da prihvatamo neku osobu takva kakva jeste, gledamo pozitivne potencijale svakog od njih, jer je svako od nas ponaosob, ne postoje dve iste ličnosti, da gledamo šta je u njoj dobro. Jer svako ima svoje negativne strane i čujete u kolokvijalnom jeziku to nije postupio pedagoški. Šta to znači? Pa nije istakao one potencijale tog deteta i ono loše dete koje radi loše stvari, uvijek trebamo da kažemo šta on to dobro radi, da on čuje da je on dobar, da nije on samo loš. A nastavnici su skloni često da iskazuju samo negativne osobine takve ličnosti, što prenose i deci, da deca imaju tako razmišljanje i mišljenje o takvom detetu, i dete u krajnjoj instanci prihvata da ja sam loš. Zašto bi se trudio da nešto uradim dobro kada me i nastavnik i drugovi gledaju kao lošeg? Tako da jako je velika uloga kako roditelja u porodici da iskazuju ljubav, tako i nastavnika i vaspitača da iskazuju pozitivne osobine svakog učenika, pa i onog koji pravi neke probleme, kako bi ga deca videla i u toj pozitivnoj strani. Jer ako se, opet kažem, insistira samo na negativnostima, u čemu je on loš, deca će ga prihvatiti lošeg. I ako on uradi nešto dobro, to se neće primećivati, zato što on, za njega je vezana neka loša situacija. Tako da jako je velika uloga na... Javno, obavezno pohvaliti, a tajno nasamo izgraditi. To je osnova svega. E sad, ja imam jednu temu. Mi sad živimo, ne znam, ovo doba koje je doba digitalno, i dolazi nam, kuca nam na vrata veštačka inteligencija. Kako će ta veštačka inteligencija da se odnosi prema deci? Da li će ta veštačka inteligencija biti na neki način u funkciji vaspitanja i čuvanja dece? Ja mogu da razumem da recimo robot može da čuva decu, ali mislim da robot ne može da vaspitava decu, jer kao što rekoh, deca se pre svega
uče imitacijom. A robot ipak nije živo biće. Šta kažete, gospodin Šarčević? Ja sam se tom temom bavio dok sam još bio u ministarstvu i negdje dok je još bila korona, prva polovina 20. godine, je prvi put u Beogradu u Evropi nastao centar za veštačku inteligenciju u nastavi. On se nalazi na Dedinju, na učiteljskom fakultetu, i to je rađeno sa kineskim partnerima iz oblasti Fuzhou. Taj partner kineski je najbolja svjetska kompanija, lider i ispred i američkih, japanskih i svih drugih kompanija. I u tom centru može da se jedno tri godine stoji zaključan, ne znam zašto nisu ni prašinu obriseli, a tu i tamo učiteljski fakultet jako malo edukacija radi. Znači, mi smo to doneli pod koronom, to postoji. Šta je bio smisao? Ne da zameni nastavnika, ne da izigrava pedagoga, on to ne može, ne robot, nego i hologram i kacige. Treba da olakša proces učenja. Ako vi detetu stavite kacigu i on ima simulaciju ekrana ispod sebe, ima utisak da je zaronio na dnu okeana i on izučava bentos mora i tako dalje. To je korisnije, tako. Brže će izračunati neku statistiku i ostalo. Kad se uče strani jezici, vi u školi imate odeljenje od 30 đaka, imate naprednu decu koje su sigurno za dva koplje ispred onih koji su u sredini ili dole. Vi ne možete da ih promešate i napravite one koji su na nivou A2, A1, B1. To može da se radi u onom dopunskom vremenu o kojem smo govorili kad se radi celodnevno, kad kod đačko zadrugi vide ove modele, možete napraviti čas učenja jezika po nivoima znanja. I to je nešto što je pomoć. Pomoć je bio kompjuter, tako, pomoć je bio u naše vreme grafoskop, sve je bila pomoć. Ako se tako, moje vreme je bila mastiljava olovka. Dobro, posle toga smo i mi nešto dokačili, ali se radi o tome da, makar digitron, je li tako? Da. Ali nas su terali da radim teške, nama nisu dali. Ali ja i dalje učim, vežbam na pamet. Poenta je u tome da se tako mora da postavi priča i tako mora da se voti. Sve preko toga je neki eksperiment koji ja ne razumem. Znate, da zameni živo čovjeka, da napravimo klonove, da se bavimo božanskim teorijama, ja nisam za to. A da olakšamo profesorima procese nastave rada, da oni mogu da rade druge važnije stvari i da se više bave pedagoškim radom. Znate, jer njega kad vuče čas, ko nije držao dnevnik, on svog kolegu ne razume. Znate, kad neko drži 6 časova, na akademskom nivou, to je kolega koji je radio na dovoljno istarskom, znate, je mnogo teže. Jer tamo imate zvono koja svitla kao na ringišpelu, već na visokom obrazovanju imate 1-2 dana nastave, ostalo imate istraživački rad i ostalo. Ko uđe u tu mašinu, taj ne može da bude koristan na nekom 5-6 času. Umoran je. Njemu neka vrsta ljudske pomoći i tehnološke pomoći izuzetno koristi. Jer isto sam grešan što smo uveli tablet u nastavu. Što smo bili 17. prva zemlja u svetu koja uvela programiranje za svu decu od 11 godina. I niz drugih stvari. I to je tehnološki podiglo Srbiju. I ne možemo da kažemo da to ne treba. Ali moramo mi da određujemo granice, da rukujemo. Jer ne mislite da postoji opasnost da veštačka inteligencija... Naravno da postoji, da vam ovo nisam rekao, ne bi mislio da ne postoji, postoji sigurno. Da, to sam i mislio. Kao igranje klonova, kao igranje svega onoga čemu već postoji. A što vi mislite, Stefane? Slažem se sve, pa mislim, ja ne mogu da se pravim ništa pametan i kad su tu ljudi, stručnjaci, za to i sve rekli, tako da ja ovo sad čujemo njih, I planiraš da uzmeš. I naravno, dosta sam danas na ovoj emisiji naučio i dosta toga baš dok pričaju gospodin i znači, baš sam razmišljao kako ću ja to, znači, mislim svaka im čast i nemam šta da, ja sam ovde... U pravom trenutku i u pravo vreme. Gospodin Kosmajac, nemojte da skromnost. Mnogo drago da smo pomogli. Molim vas, nemojte da skromnost, to ne može. A hajde da se vratimo na kratko na emocije, na nešto što pretpostavljam jeste poznato. Koliko puta si ti čuo to volim te? Slabo puta. Slabo? Slabo puta, ali ja sam isto zakačio vreme gde ako nešto pogreši u školi, slobodno uvo, šamar i to, ali to je bilo jednostavno što kaže meni učitelj, zadlani me od pozadi, jedna se svi ti đaci, to jest moji drugari, meni smeju. E tu... Izvini, da se vi ne osjećate poniženim u toj situaciji. Ma kako nisam, onda se svi smeju, to nije da se smeju taj trenutak, nego to je ceo dan i sutra i preko sutra ispričavanje kako je bilo i smejanje. I onda to nije dobro. I kako se prevazilazi?
takve situacije? Nikako. Pa ja mislim da je bolje profesor ili učitelj da uđe u priču sa đakom koji pravi problem neki, pa da ga pita što tako. A mogli smo ovako, ne, a to mora tako. Jer ti kad, da, meni kad kaže neko moraš, tako ja ne moram, sigurno. Iako znam da će drugačije da ne košta, znači nemoj ti da mi namećeš nešto. Nego ajde da probamo polako, da ti meni kažeš tvoje mišljenje, pa ja mislim da bi bilo bolje da uradimo to na ovaj način. I to da bude van nastave. Mogu li ja vama da odgovorim na pitanje? Naravno. Poniženje se nikad ne prevazići. Tako je. Nikad. I neću, samo jedan detalj. Ja sam volio da obilazim škole po Srbiji jer mislio sam da mi je to posao. I da vidim u svakom selu, gradu, kakvi su. Nalazio sam fantastične primere dobre prakse u tako malim mestima. Ja samo radi isto pametni ljudi. Ja nalazio sam ustanove gde posle mojih 40 godina rada sve mi jasno kad uđe. I nikad nisam tog direktora ni u izjavi ni pred svima, nego krenemo, ostanite mi tu. Hajte kolega, samo da mi pokažete neki kabinet da ga odvojim. Kako razmijenje je sramota. Dokažete 5 đačkih radova. Uzmete 2 džaka cementa i ja bi s domarom izbetonirao, slomiste noge. A to mu kažem u 4 oka. Tako. Prođe neko vreme, te iste kolege valjda bude stid i sram, pa znaju da sam u nekom susednom gradu, pa trče da me obaveste i slikaju da su to uradili. Onda je to više efekata postiglo nego da to radi. Tako. To ne rade ozbiljni ljudi. Tako. To je besmisleno. Ne za decu, za odrasle. To rade iskompleksirani ljudi, pre svega nesretni, nedorečeni, ljudi kojima treba da, ali kojima je potrebno što da treba pokažu, da kritikuje, da mogu da dominiraju. On treba da shvati šta želi da postigne. Želi postigne da on bude važan, glavni, da se eksponira ili da postigne cilj da ta kritika urodi plodom, da neko nešto popravi. Gosan Saša, imam jedno pitanje za vas, ali mogu svi da nam odgovore. Kako razviti emocionalnu inteligenciju kod dece? Imamo i socijalnu inteligenciju, sad pričamo o emocionalnoj inteligenciji. Mm-hmm. Jer postoji neki recept? Pa, ja bih se nadovezao na ovu priču, baš sam teo da pričam o emocionalnom uslovljavanju dece i stvaranju strahova i fobija upravo zbog nekih loših trenutaka i trauma koje mogu da ostave i itekako posledicu i da se dete plaši različitih i sličnih situacija i kod drugih profesora. Tako da ja uvek naglašavam uloga vaspitača, da li je to roditelj, da li je to učitelj, nastavnik je jako velika i svaki njihov korak je itekako bitan kako i u motivaciji rada da motivišu tu decu da se oni trude, tako isto i u nekim restriktivnim merama da li će da postave neki zahtev preveliko težak koji će detetu da stvori neko opterećenje. Ja stalno i pričam studentima, vi morate pratiti razvojne mogućnosti svakog pojedinca. Vi recimo imate jedno odeljenje gde su oni uzrasne kategorije isto, ali intelektualno oni se razlikuju do nekoliko godina. Neki su iznad proseka, neki su ispod proseka, a mi znamo šta je mana nastave što je usmerena na prosečnog učenika i postavlja se pitanje šta se dešava s onim učenicima koji su iznad proseka, kako se njihove intelektualne mogućnosti razvijaju, da li je njima ta nastava dosadna, a pak imamo i one učenike kojima je ta nastava preteška. Kako sad treba da se prilagodimo njima? Pa upravo imamo onu individualizaciju u radu, individualan pristup koji je itekako blagotvoran i upravo na tom nivou se razvija ta emocija i empatija prema svakom pojedincu, uvažavanje njegovog mišljenja i na tome je nešto što treba itekako da se radi. Jedno pitanje za gospodina Šarčevića. Koliki je optimalan broj đaka, studenata na jednog profesora? Pa zavisi šta te radi, šta predaje. Zavisi koji je nivo obrazovanja. Kada govorimo o tom osnovnom početku? Reći ću vam, kad govorimo recimo o fakultetu, znaj kolega, ako govorimo o nekim vežbama za neku molekulnu biologiju i tako dalje, to je optimalna grupa 6, 7, 8. Kada govorimo o školi za decu sa posebnim potrebama, kad moraju da rade sa njima izdvojene ustanove, tu su standardi do 6. Kad se uče strani jezici, idealno je do 15. Kada je u pitanju idealna socijalna... Ja vam pričam iz svetske prakse i svojih eksperimenata, radeći privatne škole, već sam u privatnom sektoru 24 godine, ja sam to eksperimentisao. I došao sam do zaključka da je idealna forma odeljenja 20 do 22 kao celovito odeljenje, kao jedna socijalna grupa koja ima sve svoje atribute i potpuno ne remeti redovnu nastavu. Ono što je rekao Saša, kada vi imate celodnevnu nastavu, kada deo dana sa onima koji slabije uče, recimo prirodne nauke, imate individualne časove da douče i da dođu do nekog potrebnog nivoa. Imate nadarenu grupu.
I za to treba da stvarate ambijent. Zato kažem, jednosmenski rad je majka Mara, blagorodan je sa više aspekata, tada možete sprovoditi reformu obrazovanja. Nije bitno da je napišete i da je svi nauče na pamet, nego kroz koje ćete modele i alate da to sprovodite. Vaše pitanje je idealno. Ja sam čak pokušao, pa sam se stupno, rekao nije zrelo, da formu učenja drugog jezika, jer engleski je bio toliko dominantan da je teško bilo napraviti eksperiment preko engleskog. Ali drugi jezik je bio idealan, manji fond časova i rekli smo, ajde da ne uče po deljenjima, nego da se recimo sedmi razred neke škole pretvori u grupe. Pa da se istestira i da se kaže ova grupa je za A2, ova je za B1, ova je za B2. Da ne vezano koje komu deljenju oni u toj formaciji imaju nastavu. I da kroz centre za jezike na kraju položi dobiju certifikat koji mi isto važan koji je vozačka dozvola. Znate šta me je porazilo? Kad su me zvali profesori, da ne kažem gde i čega, na neki njihov seminar, da mi kažu da to pod hitno menjamo. Zašto? Pa ovo je odlično, je mama radite ujednačeno poznanje i svemu deci ne može da bude bolje roditeljima, a kako da pedagoško njih savladaju. Znači, fali vam jedinica. Pa to je pedagoški poraz. Ako je tako, ja mislim da sam preuranio i povuću taj predlog. Tako da sam ga povukao. To je bila 16-17. Godina. Znači, morate da shvatite i neke otpore. Vi imate sada nastavu tehničkog obrazovanja koji predmet ne postoji. Svi ljudi kolege na mene. Predmet se davno zove tehnika s tehnologijom i preduzetništvom. I nema potrebe da se dele na grupe. Oni se dele na grupe. Mi tu imamo resurs od 1900 do 2000 slobodnih normi. To su obično nastavnici tehničkog i informatike. Jedan deo treba vratiti informatici koja nedostaje, a drugi deo osloboditi norme za ljude sa fakulteta specijalnu edukaciju i to su oni timovi o kojima govorim. Jer tražiti samo države nove pare, vratno da država ne može odmah da reaguje na sve te zahteve, ali se mnoge pare kriju u sistemu. Treba ga na drugi način sagledati i napraviti efikasnim. Mi smo to zapisali u strategiji. To je u redu da neko uradi. To nam je resurs, recimo, slobodan. To je znači prilagoditi savremenim potrebama dece opšte obrazovanje. Tako je. Kad se rade vežbe, meni je jako drago što sam, još dok sam radio ministarstvo i odlazeći, uspeo da ubedim ljudi iz Evropske komisije za one pare koje ne obično daju za reforme i te stvari, to su obično neke obuke. Ja kažem, ljudi, da li mi možemo opremu da tražimo? Zašto? Pa recimo gimnazije imaju opremu 34 godine staru za prirodne nauke. Oni fiziku, hemiju, biologiju uče, vrate, čime nađu. Štap, kanap. Dajte da napucamo laboratorije, da uvedemo dobre mikroskope, da kupimo dobre analitičke vage, da napravimo dobra učila za to, jer za takve predmete ta učila su vam potrebna pored informatičkih kvaliteta da bi radili vežbe. Jer da uče samo u teoriji prirodnih nauka nema smisla. I to se pokazalo veoma korisnim. Znači, sistem je što šta unapredio, promenio, ali to mora da traje 12 godina. Inače, fizika, hemija, biologija i matematika su osnove svekolikog postojanja društva, planeta i tako dalje. Tako je. A šta ćemo dalje kada pređemo, odnosno kada dobijemo i čuvanje i vaspitanje po ovom redosledu o kome pričamo i kada dete dođe do toga da je postalo samostalnije na ulici? Pa vidite, mi samo u zakonu imamo kategoriju da se preškolsko zove vaspitanje i obrazovanje. Ja bih stavio znak jednakosti kad su u pitanju mlađi osnovci i tu nemate nikakvih velikih problema i skakanja, kolega radi sa tim generacijama, jer je taj čovjek izabrao to kao životni poziv. Taj fizičar može da ode u institut, geograf može da ode u agenciju, tako, profesor engleskog može da prevodi. Učitelj je 100% ili pedagog škole izabrao to. I dete, kakav god da je, on ga voli. I ta ljubav se tu vidi. E sad već prelaskom u predmetu nastavu gde se pojavlja cela grupa nastavnika, tu dolazi do loma. Dete ne vidi sve njih kao ovog svog matičnog učitelja i ne može da se odjednom snađe. Ulazi u zonu adolescencije gde postoje već svi drugi vrsti problema od hormona nadalje i tu nastaju ti prvi kušlusi. Vidite, su svi ovi nemili događaji bili deca 13-14 godina. Tako je. Da. I oni počinju da sazrevaju tek negde posle treće godine srednje škole. I ko prati tu uzlaznu liniju, meni je u kategoriji i kao profesor, i direktor, i ministru, i specijalnom savjetniku vaspitana ona rečenica ili reč u toj sintagmi, znači mnogo važnije. Mnogo važnije, tražili smo načine da se osim kroz nastav, osim kroz ono što nastavnik radi na jednom času, prave ambijenti gde to može mnogo preciznije i bolje se vidi. Gde će svi više da učestvuju. A to ste rekli i na putovanju,
na velikom odmoru, na svim tim situacijama gdje vi s njima možete bolje da komunicirate, da oni steknu potrebu da samo podele svoj problem. E, tad ste postigli sve. To je, to velike firme to zovu team building. Pa dobro, mislim to... Ili nešto slično, da li sam ja pogodio ili sam promašio 100%. Dobro, pa više fraza za biznis, ali poenta je... Ali dobro, to se ljudi druže tamo, da bi se bolje upoznali, da bi se razumeli. A škola je mesto koje deca vole, ba zato što imaju drugare. I čim prođe raspust, nisu toliko želji škole učenja koliko društva. I taj faktor ili nastavnika koga voli, bilo čega. Ako napravite, ja sam tu uspeo, nadam se, i u svojoj državnoj školi. Mi smo radili svašta. Bilo je program škola teatar, da oni prave dramske predstave, da druga grupa priređuje scene, scenografije, sve živo. Normalno, kad niko nije hteo da im pravi žurku, petkom veče, ja sam dežuro sam. Dok nije bilo sramota mojih kolega, pa smo počeli svi da dežuramo. Onda kad nešto radimo, pošunjamo sadnje, onda su oni brinuli o tome. Kad su vidjeli da im posvetite maksimalnu pažnju, a kad imate školu od 1000 i više đaka, to je jako teško. Ali šta fali da napravite turnir u bilo kom sportu, šta fali da im napravite neke nagradne modele da sa goranima, sa zelenilom šumljavate, čiste šume, dobijete neke parice. I to opet uložite u njih i njihove stvari koje vole. Tako da, decom se treba baviti. Ja se još uvijek sećam svoje prve igranke koje je organizovana bila u mojoj osnovnoj školi. Tako dan je. Danas. Tako je. A desetine godina su prošle od tada. Tačno. Ja bih se samo nadovezao na kolegu i rekao da je jako bitna i komunikacija. Kada kažem komunikacija, ne mislim samo na komunikaciju između učenika, ona je jako bitna, nego mislim na komunikaciju između nastavnika. Mi znamo da je jako veliki stres kada se prelazi sa razredne na predmetnu nastavu i iz osnovne škole u srednju školu, pogotovo kod problematičnih učenika. Da. E sad, komunikacija gdje je ključ i srž jeste da komuniciraju nastavnici među sobom. Jer ako nastavnik recimo u razrednoj nastavi vodi pedagošku svesku i pedagoški portfolio za neko dete koji ima neki razvojni problem, mnogo će lakše nastavnik iz predmetne nastave od 5. do 8. krenuti da radi sa tim detetom ako mu je nastavnik, odnosno učitelj, preneo koji su prvo potencijali, mogućnosti tog učenika i onda one slabosti na čemu taj učenik treba da radi. Nekako mi se dešava u priči i sa nastavnicima i s učenicima, učiteljima, da nema te komunikacije, da ne postoji toga, a mislim da je to srž i da bi nekako i sami nastavnici bolje funkcionisali da postoji ta komunikacija. Mi imamo one dragocene seminare stručnog usavršavanja da čujemo primere dobre prakse i iskustva. Pa tu se malo dotaknemo komunikacije, ali ajde da počnemo iz škole, da među sobom komuniciramo i to je neka suština. Da, sigurno da bi pomogli. Izvinite, samo da mi ne pobjegne misao. Saša je u pravu, ali ja znam stvarno primere dobre prakse da to rade. Ne u meri koliko bi bilo poželjno. Ali postoji. I postoji, ali aktivi direktora moraju da budu živa tela. Oni su organizatori, oni su menadžeri. Kad pogledate strukturu obrazovanja, imate gore vrh ministarstva sa malo ljudi. Dole imate ogromne škole, ta piramida je vrlo nepravilna. Mora da ispravite sa školskim upravama, sa direktorima, sa stručnim timovima. To je poenta. I dešava se da neko traži portfolio za ovo ili za ono i šta isto ne valja. Ja sam išao i sa deo strategije posvetio iskustvima iz Portugala. Oni su ušli u Evropsku uniju još 78. pa su grešili pa ispravljali. Mi nemamo tu decentralizaciju koja je suštinska, koja je vezana sa zrelošću ustanove. Vi imate teritorijalnu decentralizaciju u Vojvodini kao da su sve opštine tamo ekstra razvijene. Vi imate priliku da recimo ne bi napravio sad gradova, ali fenomenalan grad sa jako razvijenim školskim sistemom, nije Beogradska opština, i oni naprave projekat koji je delom strateški vezan za sport. Zovu ljudi iz ministarstva, oni to uzmu i oni će to da šire, naravno da ga ne šire. Umjesto da šalju ljudi iz drugih regija u tu regiju, da tamo ta iskustva podele, tako rade ozbiljne zemlje i razmenjuju iskustva. Onda i ovi ljudi u toj regiji su jako bitni, važni, postiču druge da eksperimentišu sa drugim modelima, nismo došli od te lekcije, nažalost. I pre nego što pređemo na posljednji prilog, Stefane, jel možeš kratko da nam kažeš šta pamtiš iz školstva i da li pamtiš neku lekciju i nešto što ti je ostalo karakteristično i korisno od učitelja ili nastavnika? Pa, što se tiče iz osnovne škole, to baš se pravo, da vam kažem, ne sećam. Ali iz srednje ja sam išao... Ja se sećam igranke. Pa ne sećam, nije to. Pa neke prve ljubavi, valjda. Ali srednje škole, ja sam završio srednju školu za automehaničara. Nisam imao, naravno, bolje ocene da upišu neku bolju školu, a i ja sam se bavio muzikom
godine i godine pre, tako da znalo se šta ću da radim, da neću ništa da, a i bio sam slab đak. Ali pamtim časove prakse. Teorije, iskreno da vam kažem, se nisu ni slušale. Pa na koji način? Kad treba nešto, pa kad treba nešto da se, treba da se za ocenu završi nešto, naučiš, nabubaš za dvojku i teraj dalje. A praksa, ja sam voleo oko mehanike sve to da rasturam, da namešti. Oko toga se sećam i i to sam voleo. Idemo sada na jedan specifičan prilog. Ja verujem da se svi sećaju ove priče o repi, baba drži dedu ili obrnuto kako je bilo deda babu i sve redom. Mladene, koliko se danas držimo tog principa i tog redosleda i zajedništva? Ja sam i uvijek izjavljivo da sam ja pristalica čuvanja porodice. I da šta god došlo kao neka novina i kao neke ekstravagancije i nekakve moderne kombinacije socioloških fenomena, ja nisam pristalica toga. Znači, kompaktna porodica koja zajedno brine o potomstvu, gde su moguće i tri, pa negdje i četiri generacije, to je sjajna priča. To je nešto što drži priču, što drži našu tradiciju i sve ostalo. I mislim da ima toga dosta. Ima dosta čak i u gradu. Pogledajte kada ljudi se drže nekih običaja, Božića, slave, bilo čega, to se poštuje. I negu, kad idete da sečete kolač u crkvi tog dana, i te čitaju porodice. Ili bilo šta, i vraćamo se tome, hvala Bogu, a negde po nutrišnosti još više. I ne samo za Srbe. Ja sam obilazio i mađarske i bošnjačke zajednice i vrlo sam rado priman i kao gost. Tako da i oni drže i mislim da mi kao društvo i država, a i obrazovanje treba težimo da su to prave vrednosti. I može evo sad, baš se lepo nadovezuje karakter, nevezano sada za vaše profesije, više ovako životno, pretpostavljam da ste primetili da kada deca dosta odrastaju ili borave sa bakama i dekama, nekako tokom odrastanja poprime nežnu energiju i posebnu. Šta mislite, zašto je to tako? Evo i vi ste, imate unuke. Možda od bake, da, od mene, ne, ja sam dosta strog i u familiji, znači neko ko je ono dežurna babaroga, neko mora. Ne ispunjava to na neki težak način, ali zaista neko mora da bude zadnja reč oko nečega kad... Nisu baš sve situacije sjajne. Nisu deca baš uvek slatka i znaju da stanu ili da poslušaju i tako dalje. Ko nije vodio, što kaže Bata Žilić, decu na Zagrebački velesajam, ne zna šta je patnja. Znači, zaista vodite 100 klinaca, ja sam kao mali profesor, tramvaj je vodio po 100 dece da vide observatorijum. Istrčavao na svakoj stanici i me neko ne izađe. Ne zna ko bi danas to uradio, jer nema para da iznemite autobus. Ali zato negde neki red mora da postoji. Izvinite, škola, ako nema reda, ne funkcioniše. Od onoga, ja sam se zalagao zato i za školske uniforme. Oni su odraz i neke socijalne jednakosti i neko poštovanje reda i tako dalje. Bilo je odmah, šta će to, skupuje? Kaže, skupuje, ima duks od 100 evra, a uniforma 10 evra i čuvam u taj duks i tako dalje. Tako da, lično se zalažem za sve one vrednosti, ne tradicionalne, nego one koje daju smisao, koje smatraju da su i porodica i škola nešto oko nečega saglase. Znači, da ne bude da mi sedimo u igronici ceo dan i da smišljamo da smo najbolji pedagozi. Znači, u Srbiji mnoge majke imaju tu crtu, kao što mnogi muškarci su idealni selektori fudbalske reprezentacije i svega drugog. Tako da nam je to negde u genetici. Znači, saglasni smo da škola, porodica i društvo uopšte je dužno da vaspita decu, da im da dovoljnu količinu ljubavi, da mogu da budu dobri ljudi i da bi jednog dana ostvarili neki srećni život. Sreća je nešto što je jako važno, a čak i ako nije najvažnije u našem životu. Ja često citiram mog kolegu Sašu Baucala, s kojim se u mnogo čemu ne slažemo u životu, ali oko toga se apsolutno slažemo, da mora da se stvori ta harmonična zajednica između dece, nastavnika i roditelja. Bez toga nema ništa. Ja to govorim iz svoje prakse, imam sreću da sam se izdvojio iz velikog sistema, napravio jedan mali sistem koji mogu da observiram, kontrolišem i da sve ovo što vi danas pričamo, kroz neku pedagošku praksu plasiramo. I mi smo zadovoljni. Moje kolege i ja smo strašno zadovoljni. I radimo u onom ambijentu koji mislimo da je najbolji po decu i po nas. A Saša, što vi kažete? I da li imate, evo, pošto privodimo emisiju u kraju, nešto što smo možda propustili, a važno je da na ovu temu kažemo,
da mi čujemo, a i naravno naše gledalce. Pa ja bih se nadovezao, izuzetno je važna saradnja porodice i škole i bez te uzajamnosti ne može da funkcioniše jedan sistem. Kao što je kolega rekao, i kroz svoje iskustvo, ono što je on praktično probao, on je to zapamtio. Mi imamo onu foskulu što kaže slika govori više od reči, a iskustvo više od 1000 slika. Tako da sa decom probajte mnogo stvari na praktičnim nekim primjerima, to je nešto što se pamti. Ono teoretski što se pričalo, kolega se ne seća ničega iz osnovne škole, ali svih onih praktičnih stvari, ono što ste probali, ono što ste doživeli, iskustvo koje ste doživeli, evo vi kažete sa vašim drugarima, da li je to u diskoteci neki zanimljiv događaj, kako ste prišli, nekome to se pamti. Tako da insistiramo stalno na nekom iskustvu, proživljenosti, jer to je nešto što je jako, jako važno. Stefano, šta je najkorisnije što ste zapamtili i sa čim ćete izaći iz studija? Mnogo toga imam. Je li postoji nešto specifično da stavimo akcenat? Pa ne, meni je izuzetno drago što sam danas ovde čuo dosta poučnih stvari, kako sutra, kako postoji mnogo načina vaspitati dete, kako mu prići i ostalo. Tako da nemam sad nešto da je izuzmem da kažem to, ali dosta toga sam čuo i dosta toga mi je ostalo u glavi da sutra nadam se neću pogrešiti u vaspitanju moje dece. Ja bi da kažem, ja se nadam da smo svi nešto mi ovdje u studiju naučili. Ja se nadam da ste vi, naši dragi gledaoci i još draže gledateljke, također nešto naučile iz ove naše emisije. Nadam se da vam je emisija bila zabavna, ali je naša velika želja da ovo ipak bude neka poučna emisija, tema, znači da izađemo iz ovog svega bolji nego što smo ušli. Još jednom bih htio da kažem ono za što se mislim da se svi slažemo, ljubav, ljubav, ljubav koju ne treba kriti, nego je treba pokazati. Od mene toliko, gospođice Magdalena, izvolite vi. Pa ja mogu da dodam komunikaciju i odgovornost, mada komunikacija je uvek važna, kako sa samima sobom. Zapravo da, eto možda za kraj kratko da se osvrnemo i na to, bilo je u par navrata, u par priloga, ali smo propustili koliko je važno da roditelj sam sa sobom ima jako dobru komunikaciju, da razume sebe i koliko onda to pomože da on bude još bolji roditelj svom detetu. Eto, Saša, možete vi za kraj. Pa, apsolutno je jako bitno da se znaju koje su očekivanja i šta to roditelj želi i da u tom haosu ne zaboravi na sebe, jer imamo ono emocionalno sagorevanje ako ne ostavljate vreme za sebe. Svaki roditelj mora kao neki izduvni ventil da ostavi vreme za sebe, jer znate onaj efekat maske sa kiseonikom u avionu. Prvo stavite sebi da bi pomogli drugima. Tako i u vaspitanju morate da pomognete sebi da bi dali pomoć drugima. Čka. Vidimo se naravno i sutra u isto vreme i na istom mestu. Vi ostanite uz TV Happy i sada sledi Telemaster.